Pozdrav prijatelji Radini i Ronin podcasta. Žene su zakon broj 2. Iz Beča stigao Čio Vedar Ora raspoložen. Ćao Niksone, Radin. Ćao Nike. Ajde, gledamo te, pratimo te. Super si za sad. Sjajne gošće imam danas zato što će one baš dokazati da žene jesu zakon. A zašto se ja ovako derem kao brđanka? Zato što sam jako uzbuđena jer ja začekam da ih najavim. Naime, one su obe iz dva različita snafa. Ali mi smo nekako došli na ideju da ih upakujemo, nekako da imaju oni tu neku zajedničku gangsta crtu, iako kažem se bave različitim poslovima, nadam se da se neće naljutiti, i da spojimo tu neku savršenu nesavršenost, eto, ako tako mogu da kažem. Obe su posebne, drugačije, svoje, autentične, unikatne, veoma dopadljive, šarmantne, originalne. I interesantno je da se zapravo svaka na svoj način bori protiv onih koji imaju ista mišljenja, bori se, trudi se prosto eto, da odbaci tuđa pravila, tuđe očekivanja, tuđe prohteve, zahteve, želje. Zato što nisu marionete niti ovog sistema, niti ovog društva i meni je veliko zadovoljstvo da najavim na vaš zahtev Oliveru Ćirković. Dobro nam došli. Hvala. I druga gošća je, moram da priznam, naša gošća na zahtev Nikole Radina, Mimi Mercedes, dobrodošla. A Nikola će sad morati javno da mi objasni zašto ovakav sjajan spoj i zašto Mimi Mercedes. I zašto nije hteo Oliveru, nego Mimi. Nije. I zašto mene publika nije. Sad ću prvo da kažem, sad ću prvo da kažem za Oliveru. Šalim se, naravno. Oliveru sam naravno hteo i kontaktirao sam i ona rekla, okej, može. A ona je rekla, Nikeja mi te otela, ona je rekla, joj, neću, moj, molim te da mi uzmeš, hoću ja nju kod mene u emisiju. Ja sam rekao, okej, okay, ajde, Oliver, važi, stavi je kod sebe u podcast, u redu je. A Mimi je, evo ovako, prvo ja volim raznorazne vrste muzike, često idem na svirke, često idem na koncerte i skonto sam da u 2022. Jedini izvođač, jedini muzičar na čijoj se svirci bio dva puta, je Mimi Mercedes. Pazi, imam istetovirano Rage Against Machine, ruci, razumeš, znači nisam Šaban, ono slušam ja, ozbiljne bendove takođe, ali Mimi je bila jedina, gledao sam je na Exitu sa mojom čerkom Lunom koja sedi iza kamera, i gledao sam je za Novu godinu u gradiću u Petrovini, znači baltene sam dočekao i Novu godinu sa njim. Pa ti se ispadneš fan, Bog. Hvala. Apsolutni sam fan, apsolutni sam fan i što više pratim njen rad, i pogotovo sad kad smo se spremali za ovu emisiju, kad sam malo ušao dublje u njen rad i u njenu personu, postao sam još veći fan, a posle ću o tome šta sam tu sve saznao i video. Ti slušaš rap, znaš. No. Mene je si naučio da je Mimi carica. Ja, hvala, to je dovoljno. Yes. Kako smo se mi, mene kad je Olivera zapratio, ja nju kažem, ja nisam smela te tagujem na story jednom da sam spomenula. Rekao, nisam smela te tagujem, previše te poštujem. Neću gledaš moje pore. Ono kao, gde ću tagujem Oliveru Ćirkovića. I onda, a njen sin je to video, i onda on preneo njoj tu moju foru neko, i onda smo se povezale na Instagramu, ja naravno, najsrećenija bila. Hvala što ste došle po ovoj kiši i što ste dugo tražile parking. Olivera, mnogo toga se već zna o vama, puno ste pričali, sve ste stavili i na papir, onako veoma ste britkog jezika i oštrog pera i sa emocijom i s dušom sve i stavili u vaše tri knjige. Ono što bih ja volila, opet moramo malo da upoznamo publiku, vi ste dakle jedna hrabra žena, lavica koja se uhvatila u koštac sa Pink Pantherima i nije bila običan operativac, nego je bila i mozak operacije, što je fascinantno. Zatvori, hapšenja, bežanje iz ozloglašenog zatvora, jedna onako bogata, bogat kriminalni milje, bogata biografija. Zanima me... Kako ne valjala slušam. Kako se... Ne prijajal? Ili prijajal? Prija, ja volim da sam nevaljalac. Kad mi kažu da je nevaljala, meni kao... Buntovnica ste, da. Kako se uopšte ulazi u Pink Panther? Joj, nema toga, to tako deluje, da se upišeš, to normalan pa sve što, tako da misli. Ne pričaj da mi dete čuje, upisat će se u Pink Panthere. Aplicirat će. Pa ne upisuješ se u Pink Panthere, kao što se Mimi nije upisala da bude muzičar i da dajela dva prsta i rekla, ne, sve je proces u životu i to je, iako deluje tako, ne, to je proces. Prvo mora da se pojaviš u tom nekom okruženju, u tom miljeu, da se konektuješ s njima, da negde nekog poznaješ, da se povežeš, da bi sve to išlo, eto, nešto prvi konektuješ.
Respekt je moj bivši muž kog se udajem, koji ne krije od mene čime se bavi, ali nikako i ni slučajno se ne povezujemo po toj osnovi. On je protivnik toga bio i ostao da ja se mešam u kriminal. E, ali nekako otvara ta neka vrata i neki novi svijet, jer sam ja do tada profesionalni sportista i u Grčkoj igram baš kada se upoznajemo u Atini, se upoznajemo kod nas sve naopako, dva Srbina u Atini. Znači, srećemo se i odatle negde kreće priča. E sad, zašto se ja takvih ljudi ne plašim ni malo, ne znam. Nalazim negde vezu da su to buntovni negde ljudi, ja je takva jesam. Jesu li to i 90. godine malo čudne u našoj zemlji gde imamo, aboliramo kriminal i tekako i ljude iz kriminala više pravimo herojima. Imamo i ono da se neki ti busaju u prsa da su patriote, ali to nije moja ciljana grupa kriminalna, nikako. Moji se nisu lupali u prsa, nisu bili patriote, nisu bili Srbende, samo Srbija, Srbija, nego ono, bolelo ih uvo. Putovali po belom svetu, donosili pare, trošili ko ludi. To je ta neka priča Pink Pantherska i tako ulazi se lagano s tim, shodno mom karakteru. Ja sam to sve brzo preskočila, znači nije bilo mnogo tog neobaveznog druženja, odnosno sam videla tu ima i novca, da tu može nekim prečicama da se dođe 4 puta brže nego mojim sportskom karijerom, to me vjerojatno izazvalo. S druge strane, svet u kome sam živjela bio je zaista nečastan. Znači, da ja sam već krenula u neki privatni biznis da gradim zgrade, ne zgrade, stanove na mojoj zgradi, znači 4 stambene jedinice, već sam otvorila neku kao kliniku, rengen kabinet, već je mene bilo u tom i svuda gde me je bilo ja sam videla da ti treba da s nekom kovertom ideš, se, treba nešto da lažeš, da mutiš, da varaš. To mi je bilo odvratno. Od malena sam bila buntovna i to mi se nimalo nije sviđalo. I onda između tih ljudi u koje u to vrijeme romantiziramo, idealiziramo, i deluju kao buntovnici, odlaze negdje i vraćaju se, između ovih što uzimaju koverte debelih i varaju narod, meni su ovi bili simpatičniji. I klatno ode na ovu stranu, ali nisam znala da je tu opasnost. Ovamo nije opasnost. Ovi lažu, varaju i nikad ne idu u zatvore, a ovi uvijek idu u zatvore i plaćaju kazne 100 duplo veće od ovih levo. Ali kad bih opet birala, ako bi na te 2 strane morala da biram, opet ne bi kod ovih debelih sa kovertama, nego bi opet kod ovih mučenika i opet bi odrobijala i opet bi izašla iz kriminala, jer je to loša priča. Loša za sve nas, loša poruka, loša. Izgubiš deo života, izgubiš deo slobode. To je loša priča. To nije poruka. Pričat ćemo i o tome, a buntovnica si i ti, samo si ti otišla u drugu sferu, u muziku, u pesme. Da, u muziku, pa dobro. I mislim, kako kažem, otišla sam u muziku, a sve to bilo na osnovu toga života u Beogradu i toga što sam kao proživljavala u privatnom životu. Znači, muzika je u suštini samo odraz toga svega kao našeg odrastanja i života. A šta si konkretno proživljavala? Pa, mislim, nekako mi je opširno to. Ne znam, možeš nešto imamo konkretnije me pitaš. Dobro, ajde, možeš da mi kažeš. Ti si pronašla sebe u toj muzici. Kako tvoja generacija, prilično si mlada naspram svih nas ovde, da pronađe sebe? Pa, meni super bilo kako je Olivera malo pre rekla. Znaš, ono, nisam se prijavila kao da se bavim muzikom. To se toliko spontano desi. To zašto si ti namenjen u životu. Toliko spontano i prirodno se desi. Ja sam samo krenula da slušam rap i meni su rime krenula da se pišu same u glavi. Jer je mene to toliko fasciniralo. Ja sam videla da to mene mnogo više pogađa nego druge ljude koji vole rap jer ih zabavlja. Ili jer možda i misle da ih predstavlja ili tako nešto. Mene rap onako doticao na nekom najdubljem duhovnom nivou, razarao me, totalno mi nove svetove otvarao, baš me, postojala sam opsednuta, bukvalno rovarila sam onako YouTube-om, Rap Genius, tumačila rime, meni je to toliko fascinantno bilo i onda sam videla, rime su same krenule mi se pišu, krenula sam da razmišljam o rimama, bukvalno tako, zato što sam mnogo povezana bila sa time i naravno, ono, odmah sam osetila tu potrebu da prenesem to i u ovaj i u svoj neki zvuk i tako. Tako je to nastalo. Ja kad slušam Mimi, znaš, i sad kad sam pogotovo posljednjih dana slušao njene intervjue i tako malo dublje ušao i u spotove koje je radila i tako dalje, skonto sam, i znam te njene scenske nastupe, skonto sam u stvari da je ona, ima te 2 ličnosti, što imaju zapravo samo zajebani umetnici. Ona je s jedne strane, sinoć me, dok sam gledao jedan intervju, podsjetila, onako zvučala mi je kao
da je iskočila iz one pesme Novih fosila iz 83. Moja Milena. Znaš što je? Moja Milena. Znači, ona ima... Znači, ona je onako u privatnom životu je doživljava i vidim kao tu neku moju, moja Milena. Znaš, da, da, onako da. Jako, jako emotivna i duboka na neki način. I onda kad izađe na binu, onda je ono ko Freddie Mercury. Znaš, kad sam vidio, kad se pojavila za doček nove godine, onoj beloj bundi, pa tu neke ribe, DJ-ke za nje i tako dalje. Totalna dominacija. Znaš, ja ono, na tim koncertima, znaš, no, tu su sve ti klinci koji to vole, jako jedna urbana i totalno cool masa u stvari, tebe gleda i prati. Da. Onda ja stavim, znaš, naočare za sunce, razumeš, i uživam zapravo u tom nastupu, jer je dobar, kvalitetan je. Znaš. Da. Energija je ključ. Energija. Ili se, zato mene vole ljudi koji slušaju Rage Against the Machine. Vole, mislim, čak i možda to žanrovski najbliže. Mom senzibilitet, ono kad pogledaš, ja kada nastupam, to najviše vuče nekako po energiji na neki sunshine, nemam pojma. Nije neki običan rap, a daleko je od sadašnje komercijalne muzike, iako ja obožavam komercijalnu muziku, volim da je slušam, ali nekako moji nastupi i moja muzika je tako ima taj neki moment, ne znam kako bih nazvala, nije rockerski, mislim, meni roditelji kažu da je punkerski, oni to tako doživljavaju, ali ovaj, ta energija koja se tu desi je tako baš koncertna, onako ljudi dođu po to na moj nastup, ja mislim. Jedna reč povezuje, odmah da ti kažem, Rage Against Machine i tvoj nastup, to je pobuna. To je rage. Rage, a ja to obožavam, razumiješ, to je... Jer zapravo živimo u svetu i voleo bih malo više o tome da pričamo. Šta je kod vas žena? Vi znaš, ono, kad se nađete da pričate, onda je ili, znaš šta, ili, onda ili ono kao jao, kako lepota, nešto, lepota, zdravlje, čajevi, nemam pojma. No, meni Olivera Ćirković ljuti savete dana, čoveče. Ili emocije, ljubav, ja nemam pojma. A muškarci kad se dovate u podcastima, znaš, što odmah krene situacija u svetu, ne znam. Oni nas uopšte ne spomenu. Ko je jači, ko je jači. Da, ali ja želim stvarno s vama i o tome da pričam. Jako me zanima šta vas dve mislite i o takvim temama, pa ćemo doći do toga. Apropo pobune, da. Definitivno u svetu u kome živimo, ne osjećati potrebu za pobunom, tu si debil. Znaš, u svetu koji je toliko prepun nebuloza, zla, da ti ne osjetiš ono kao jebote, treba da se pobunim, čoveče. Saučesnik si ako ćutiš. Tako je. I apropo te njene pobune i svega, i ti si, Olivera, jedan, kako da te nazovem, kao neki hodajući paradoks. Jel mogu kaže kao onaj antagonizam? S jedne strane, u kriminalni milje ulazi neko ko je iz loše porodice, ti potičeš iz sjajne porodice, ti si neko koji ipak ima uspešnu košarkašku karijeru, reprezentacije stare Jugoslavije, ili sportska direktorica si bila, ili tako, a opet si otišla, jel... Da, paradoks, ja sam paradoks, da. I svi smo, šta, svi imamo tamnu i tu svetlu stranu, samo što ne idem u ekstrem u svetlo i ne idem u ekstrem ni u tamnoj, a ja idem. I to zbog toga sam toliko iskočila iz, svi tu negujemo i svi idemo do jedne crte, ako je ta tamna strana, kažeš, e sad ovde stajem, jedna crvena linija, ipak ću stati, stani malo, počne raciju da radi i kaže, e sad ne smem tamo dalje, sramota je ili bojim se ili šta već. Kod mene ta crvena nema, mešam boje, znači gazim i po crveno odok dalje, a isto tako i u ovoj beloj, nemam, uopšte nemam neku blog dokle bi ja mogla, da li bi ja to mogla, da li bi smela. Nalazim se na jednom terenu koji uopšte nije moj, gazim jako, odlazim na sajmove knjiga, rasturam, pišem neki bestseller knjigu, a nisam pisac i grmim, znači na polju koje nije moje, zato što nema te linije, ne plašim se ničega, znači ni promocije, ni susreta s ljudima, ni silom da se proda knjiga, sve je to. Znači sve, da. Silom se prodaje. Silom, ne, da. Neverovatni motivator. Ja da. Silom prodajem. Baš neverovatno. Kad se ne može silom, znači, da. Kako to izgleda silom prodaje? Pa silom zabavljam sam, zabavim nekoga i na kraju od te silne zabave dobrog provoda dok se zabavlja sa mnom i priča, on kaže pa daj da kupi mi knjigu. I sad je poželeo da se slika, sad je čuo ovo, pa šta li piše kad je ovako zabavna uživo. Ja izgubim 20 minuta, to trebalo bi prodati za 200 evra tu knjigu, 20 minuta zabave, ali to je sila.
Ona je ovako neuništiva, ja se ti plašiš, ja se ti plašiš ona... nečega. Pa, plašim se, plašim se raznih plašim stvari. Plašim se ja, okej, okay, da ne bude sad sam ja neka, svi ne, se ali plašim. Toliko je lepo slušati Oliveru, meni, ja sam, čim, mislim, kada ste mi rekli za podcast, kao da mi je dan posle ove moje promocije albume, rekao, nema šanse, dođem, znam da moram da odmaram posle toga i to, jer ja to sve samo organizujem i ovo je ono. Mm-hmm. Ali ovaj, kad sam ne čula gosta Olivera Ćirkovića, ja rekao, to se ne propušta. I onda je tako meni je lepo da sam ovdje, ja samo slušam. Znaš, ono, meni kad ti mi pitaš nešto sad do meni, šta ja da ja pričam? Da čovječ, ja sam sa Oliverom. Ja vidim da ti ne znam kako slušam. Nije tako. Divna je. Koliko govori, ovo sve govori o njoj da je divna, da je blistava, da vredi. Znači, nesvesno je skromna. Ja sam tu da slušam. Kako će to mlad čovjek uspješan kao ona da ti kaže? Jer niko ne sluša. Niko ne sluša, da. I zato je budu a zato imamo pa jesi imali nekad strah od neuspeha da prosto neće publika prihvatiti tvoje pesme onda kad pa, počela hvala Bogu sam počela ja odmah kao ta antiheroina. Aha. Odmah sam počela ovaj ofanzivno i nekako sam imala svesno neki stav i način izražavanja i vizuelni i ovaj muzički koji sam znala da će da izazove negativne reakcije, ali to je bio deo mog kako kažem, mog nekog širog plana. Znači, znala sam da ja želim da protresem ljude, da dođem do njih, da nešto što kažem, da ih onako može da ih zgadi, ali da ih dotakne. Onako, to mi je toliko bilo zanimljivo, se igram sa tim, sa rečima, sa izrazom i tako. I onda sam odmah krenula, nekako kao znajući da ću da uzmem tu negativnu ulogu u društvu. I onda nikad nisam razmišljala o tim stvarima o kojima razmišlja neko ko je sad neki popevač i sad on ide na to da se ljudima što više svidi njegove pesme. I to meni uvijek bilo onako važno da to bude moćno, a sada da će da im svidi, kako će prođe. Pa dobro, možda sam imala onako kako sam sazrevala, pa sam postala malo, kao kažem, neutralnija, tako, ovaj, tako me rade godine, ali onda možda mi je bilo malo neprijedno kad sam prvi put vidjela da me više ne vozi to da budem toliko kontroverzna i to, jer mi je malo, kao kažem, ako se to isforsira, kada se ne osjećaš tako, onda baš zvuči jadno. Tako da ja uvijek radim baš kako se osjećam prirodno, tako da možda taj strah od toga da recimo, možda ta strah od neizvesnosti kao gdje ide, gdje treba da ide sljedeći deo moje karijere kada je prošao taj, aha, kao taj najbuntovniji. A viš kako je interesantno, negativac, a stvari su toliko istinski, pozitivne. Istinski negativci, ljudi da ali vole. Istinski, ne foliranti, zato što imamo i jednu opciju negativaca koji glume tu neku negaciju da bi privukli da izazovu neki lažni skandal. Oni se ne vole, a istinski negativci su mezimci. Kao u filmovima američkim. Navijaš za ono što pljačka banku, a ovo ne znam zašto. Pa da, kao Richard Gere, u do posljednjeg, dakle, ja sam ti rekao da će ti ovo biti najbolje dragošće. Da ovo sada da dovedeš ovakve dve devojčice, da ih tako nazovem, da ti pobede ovu emisiju, to će ti biti veliki izazov odmah da ti kažem. Ja bih se samo sad vratio na Oliveru, na kratko, i na njenu priču o knjigama, kako ih ona prodaje. Prvo me zanima gde naši slušalci i gledalci mogu da kupe tvoje knjige, a druga stvar me zanima da kažeš malo ljudima koliko si ti to u stvari knjiga prodala. To je neverovatna brojka, zato što i ja sam napisao i izdao tri knjige i ono, ovaj... Ja, nisam se toliko oko toga, ja bakća oko prodaje, do duše uvijek sam imao drugog izdavača i dobro, ja pišem beletristiku i to sad pitanje je koga još uopšte danas i zanima. Ovaj, ali ti si odlučila da to sve sama radiš i radiš to bravurozno. Znači, ne samo da su ti knjige odlično napisane, nego i taj marketinški deo uspevaš sama da odradiš svetski. Najbolji deo mi je marketinški, to kako je napisano, ne osjećam se pisanom zaista i ne mogu sebe da pohvalim, samo znam da sam emotivna, iskrena i da ni reč jednu ne lažem, romantizira malo, je to moj neki izraz, ne foliram, jednostavno takva sam i kada se prisjećam nekih teških trenutaka ja to opišem tako da deluje malo i romantično, a pričam o nekoj stvari koja je zaista loša ili težak period mog života. Ja sam fokus dala na knjigu i možda
možda zato što je knjiga bila izlazak iz kriminala. I jedina opcija koju sam ja vidjela da bih mogla da se uhvatim za normalan život, a odlučila sam da izađem iz kriminala. Jako je težak to. Izlazak iz kriminala je kao jednak izlazku iz bilo kakvog drugog poroka, iz heroina. Meri se sa, iz kocke. Meri se sa, sa, sa... Ja sam morala za nešto čvrsto da se uhvatim. Inače sam i takav čovjek. Kad sam nešto uhvatila, fokusiram se i sva moja pažnja je otišla u knjigu. Kada sam se fokusirala u knjigu, to je bio kraj. Ako sam nešto fokusiram, to je rešeno, završeno. Do Marsa sižem. Znači, odmah sam, jako brzo sam ustanovila kako funkcioniše knjižarstvo kod nas. Ako hoćeš zaista velike tiraže i velike zarade, ne velike tiraže, velike zarada, ti moraš biti izdavač. Ne možeš da imaš izdavača i da budeš bogati pisac. Jer takvih nema. U Srbiji nema bogatih pisaca. Ima bogatih izdavača, milionera izdavača i siromašnih pisaca. E sad, trebala sam da odlučim. Hoću li da budem milioner izdavač ili hoću da budem bogati pisac? Hoću da budem bogati pisac jer ne mogu da apliciram tamo kod gospode koja već drže monopol. Znači, ja sam izdala svoju knjigu. To podrazumeva ponovo hrabrost da uložiš novac i da veruješ u sebe. Čim uložiš novac, ti reskiraš. Čim reskiraš, moraš da si aktivniji, vredniji, borbeniji, jer i to je bila jedina opcija. Borba za slobodu, borba za slobodu, znači da ja soliram, da mogu da se bavim nekim zanimanjem, a da budem slobodna, a da se ne zaposlim negde, jer ja to ne mogu, ne zato što sam lenja, nego zato što to jednostavno posle takve životne priče i karijere da dođe i neko da se izigrava sa mnom, a ova Pink Pantherka nekad bila, malo kad izađem u drugu prostoriju da se šale sa mnom, to ja ne bih dozvolila. Tako da sam trebala nađem zanimanje koje treba da donese dosta novca, a da imam slobodu. Da ja mogu da biram kad ću da se probudim, kad ću da odem na promociju. Ali to ne znači da sam lenja, nego da sam neverovatno vredna, da sam obišla sve sajmove ikada, najmanja i najveća mesta, sve tržne centre po Bosni, po Marsu, po gde god hoćete. Znači, jako sam uticala na prodaju knjige. Da ja to nisam radila, što sam radila i stajala iza te knjige, i izlazila na javne nastupe i pratila tu svoju knjigu i izdavala je sama, ona bi bila prodata u 3000 primjeraka. Jedan život, 3000 primjeraka. Ovako je otišla u 100.000. Mislim, tri knjige. Jedna, prva, 65, ono što ja znam, da sam ja odštampala. Koliko u Laguni prodato nešto ranije, to ja stvarno ne znam. Ali ovo što ja mogu da potvrdim je oko 100.000 knjiga. To je ogromna cifra za naše. Ogromna. To je za knjižarstvo nestvarno, i, ali ja to pratim srcem. Nekad silom se prodaje, nekad milom, nekad ovako, nekad onako. Kad zastane, ja otvorim TikTok. Znači, kad zastane, ja opet poguram. Kad mi zašteka mašina, ja opet nešto novo, izađem ponovo na televizije i nema kraja. I knjiga ne prestaje. I se umoriš nekad? Nikad se ne umorim, pa kako, fokus. I da kažem da je knjiga, naravno, ona imala i produžetak i dalje ima. Znala sam da takav bestseller i takva priča vodi u ekranizaciju. Znači, bestseller knjiga te vodi u ekranizaciju. I to se desilo. Znači, i za ekranizacije ponovo ja imam novi plan, ali sad da ne davimo, znači, uvek kraja nema. Ja sam čovjek koji ima 1001 želju i kad budem umirala, taj dan će biti 101 želja. Takva sam. Sanjam, želim, hoću. Stalno, ne prolazi me to. I tako se osjećam živo. Ne znam. Izjavila se da ćeš osvojiti svet. Jesi ne znam, osvojiti ili pokoriti? Šta si rekla? Pa, osvojiti. To osvojiti. Pokoriti mi deluje nekako, ne znam, da ti neko pokora. Jesi već to je ružno. Krenula? Osvojiti, pa jesam, kako nisam. Dala sam sad, ne znam, Serbian Times, sećam se intervju pre 7 dana, eto me možda i u Čikagu na nekim promocijama, u Nemačkoj sam na Prozibenu 2 sata neka Srpkinja se ludirala, tačnije bio je dokumentarac o meni, to je svakako... Teško da se, ne znam da se to ikad desilo. O Đokoviću nisu napravili 2 sata na Prozibenu, a u meni jesu, eto ga. A kako si završila, molim te, i to je ironija vezana za tebe, žena je završila u Meksiku koji je sinonim za kriminal. Neverovatno. I to sa neprijateljem, klasnim, sa policijom, šalim se. Vozona sam na najveći summit bezbednosnih službi Latinske Amerike. Neverovatno. Znači, odlazim u Meksiko, gde je, znači, gde bi bila definitivno muza svih onih kriminalaca. Kad bi izašla neki podcast, zavoleli bi me, ja bi tamo bila glavna zvezda. Da. Ja odlazim. Neki naš čovjek je godinama već i ispratio te moje nastupe, bio je u organizaciji tog samita i pozvao me, i zaista to je bio tako blistav, jedan tako neverovatno dobra ideja.
da ja među onim svim ljudima iz bezbednosnih službi, to su sve direktori iz Latinske Amerike i Amerike, bezbednosnih službi, agencija, došli su svi u tripu da su James Bond, imali su bubice, svi su bili nabildovani, nekako spremni, svi su i u celom tom buketu ja izlazim i dva sata bez, imala sam poslednja taj govor, dva sata sam mudrovala i izgranula sam. I znam da sam posle tog mog mudrovanja, kao da je bio neki solistički koncert, svi došli i traže da se slikaju sa mnom, znači bilo je super, bilo je super. A šta si im govorila? Pa ja sam govorila svoja, to je tanka linija između kriminala i između policije, to se prepliče i jako je blisko. Policajci mislim da su imali nekada ideju da budu kriminalci, pa im falilo hrabrosti i ludila pa su postali policajci. To svi tako, raperi kažu. Ubeđena sam. I onda oni podržavaju to i oni vole taj, pa vidite našu interventna. Da. Ti kad ne bi znao da je to interventna, bio bi sigurno to grupa kriminalaca. Kako oni hodaju, kako se ponašaju, šta oni rade. Dragi Bože, da ne piše interventa, ja bih rekla neke kolege, bivše popričali bi, ali nisu kolege. Tako da, to je tanka linija, imamo jako zajedničke. Oni su meni postavljali pitanje, prvo sam ih uvela naravno u priču, ko sam, šta sam, prevođena sam na engleski i na španski i imala sam simultana dva prevodioca. Prvo sam ih uvela u priču o šta sam, ko sam i kako sam, a onda je nastala ta pitanja. Njih je zanimalo kako se braniti, a ja kako napadam. Znači, oni su kako razmišlja jedan napadač, a oni su kako, znači, oni koji se brani. I mogu da kažem da sam bila otkrovenje za njih. Mnogo sam brže razmišljala. Pokušala sam da ju objasnim kada se napadaš. Ti se boriš za život jer si napadač i možeš biti uhapšen, zavisi ti život od toga, cele tvoje ekipe, sloboda. A njima ne zavisi ni plata, ni sloboda, ni život. Oni malo mogu da falširaju, tako da ne mogu da razmišljaju tako brzo i tako efektno kao ja. I onda su, zaista bilo dobro, bilo je čikovito da čuju oni mene i ja njih. Daleko od toga da sam im držala časove, naravno da im nikad ne bih dala prave stvari. Ali ono, osnovno vam čuli se. Ako mogu da se nadovežem na što si rekla, spremit ću jedan malo kraći uvod, to će biti istovremeno pitanje prvo za Mimi, a posle i za tebe. Rekla si jednu interesantnu stvar, nije lako izaći iz kriminala, isto kao iz kocke, iz heroina. Ja zapravo tu imam jednu teoriju da se mi hvatamo raznoraznih stvari koje ne možemo da ostavimo, da li se radi o cigaretama, drogi, alkoholu, kocki, u tvom slučaju kriminalu, zato što nas to jednostavno radi. Ja sam u tvom jednom intervju čuo da si rekla, trošila sam ja, bilo je tu puno love, pa dam 500 evra za muziku na noć i tako dalje. Lagano. Ali ja samo kažeš, ti kažeš, ja samo čekam da idem u novu pljačku. Zašto? Zato što te to radi, to ti daje neke određene neuronske procese u mozgu preko sinapsi, radite na nekom hormonalnom principu, dopamin, bla, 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 bla. I onda čovek zapravo ostane u tom nekom u toj nekoj zavisnosti koja zapravo nije pohlepa, nego je to praznina koju čovjek ima u duši. Ti ne možeš da se otarasiš ni jednog poroka, ja sam ih imao s vremena na vreme raznorazne, ne možeš da se otarasiš ni jednog poroka dok ne shvatiš da je to zapravo ta neka praznina u tvojoj duši koja te tera da se ponovo uvatiš za to i onda ti je kao ono, wow, to me radi. E sad, Mimi, prvo, šta tebe radi i šta je za tebe taj porok koji te, ili šta su bili možda u tvojoj prošlosti, od kojih je bilo teško da se otkačiš, iako si osjećala da ti to ne čini dobro, ali je dubina? E pa, ja isto jako volim intenzitet i važno mi je onako, tako sam, od malena sam takav karakter nekako imala, uvek mi je bilo važno prelazim neke granice i to je nešto na što se stvarno čovjek navuče. Ali ono što je meni zanimljivo, što sam shvatila, recimo posle mog najluđeg rejverskog perioda, gde sam i počela tu svoju, u tom trenutku, ekstremno kontroverznu karijeru i sve, i ovaj, to je sve bilo neko to jako prelaženje granica, i onda je to dosadilo, to što sam radila, navikla sam se na nešto, isprobala sam to, onda sam morala da nađem neki novi način da pristupam, mislim, ono što ja volim uvek je isto, ali to
kao da pišem tekstove, na primjer, to volim, ali to nema veze sada sa ovim, recimo, moram da nađem drugi pristup karijeri, recimo, da mi ne bi dosadila. I onda sam potpuno okrenula priču i to mi je dalo taj novi moment tog intenziteta koji mi treba. Na primjer, postala sam ekstremno odgovorna, samo sam ono... posvetila se potpuno teretani. Imala sam robotsku rutinu svaki dan, skoro suprotan život od onog što sam pre imala, koji je bio totalni haos. Ono, nisam znala kad spavam, kad ne spavam, kad jedem. Mislim, bukvalno ono, živjela sam u apsolutnom haosu i onda sam ga obrnula skroz i onda sam apsolutnu rutinu ostvarila i onda svi u mom okruženju su bili, ovo nije moguće, ali to je meni onda dalo kao taj moment da održavam i dalje tu svoju potrebu za nekim, za nekim inovacijama i tako. Tako da uopšte ne mora to da bude, sada recimo to što ti kažeš praznina, ja razmišljam da li je, kao da li je to neka praznina koja uopšte, kao, to nije nikakva falinka. Ja mislim da je to nešto što nas tera da želimo da živimo uopšte. To je neki kao iskonski poziv, ono, da nešto radiš, da se pokrećeš i tako, a samo u kom smeru ćeš ti da iskoristiš, zavisi od tebe. Ali ta praznina, mislim, nije nešto treba se popuni, nego će zauvijek biti praznina koja će stalno tako da te tera, da budeš kreativ, onda nešto novo smisliš, da nađeš neke alternativne puteve i tako. Ali ja mislim da kod tebe nije praznina u duši. Ja ne mogu da odredim šta me je radilo, kad to kaže šta te je radilo, više stvari. Radile su me razne stvari. Ta sloboda neka, apsolutna, u odnosu na normalnog građanina, radila sam šta sam htjela. Znači, namjerno se nisam htjela parkiram i sećam se stižu one za parking servis, parking, znači ja namjerno pored onog neću, iako ima mjesto da se parkiram. Znači, totalno jedno nepoštovanje bilo kakvih zakona, bilo kakvih granica, bilo kakvih kodeksa i to mi je jako prijelo. Terala sam, znači, kontru neku, to me je ispunjavalo. Sviđalo mi se što sam ja organizator jedne grupe momaka koji su bili opasni i hrabri i dosta čudni, divlji. Nikog nisu slušali. Muškarci nisu njima mogli biti autoritet nikada. Ta grupa koju sam ja imala, nikad im muškarac ne bi bio autoritet. A ja sam njima bila i to me je palilo jako. Zbog čega, nemam pojma, tačno, a jako sam ih i volela. Znači, nisam ja bila neki autoritet koji tu da. Nešto izdaje naređenja, ne može to tako. Ja sam i psiholog i ljudi se vezuju za mene jako i ja volim ljude i idem prva da poginem zajedno s njima i padala sam na glavu i ginula i oni su to znali i vezivali se, ne bi došli da me spašavaju zatvora da je to tako. To me je palilo. Palilo me žena u kriminalu, nije, ne postoje, to su tako, su belo roblje iskorišćene, nešto tu mute s njima, ne znam šta, u nekim su šemama, ja strogo nisam imala šemu, nikako, ni slučajno. Baš sam gazila ako muškarac. To mi se sviđalo. Sviđalo mi se brzo sticanje novca. Volim novac i sada volim. Novac mi je motiv. Ja volim pare. Ne znam kako kažu. Kako drugi? Ja vrlo volim pare. Volim pare više nego mladi ljudi. Vidim da njih ne možeš baš s novcima da pomeriš. Mene možeš 100%. Znači, mene možeš da pomeriš. Znači, mene Mimi sad kad ja nešto zalazam Mimi da spremim neku muziku i da ona mi tu dovede nekog sponzora, ja bih rekla Mimi mogu i to. Dodatno, uz ove filmove, uz ove knjige. Mogu Mimi, samo ti kaži da dovedemo taj Red Bull, mogu i da uzmem Red Bull i da prodamo tamo na... Ja ću da to rešim i uneću ti pare. Sve mogu. Znači, ja volim i to me je palilo, a tu je bilo novca. Znači, ja svašta, volela sam i to da nadmudrim policiju, jao što mi je to bilo. Divila sam se samo i sebi, Bože, oprosti. A kako je dajem neki primjer? Sam ovog znači, bega iz zatvora. Pa to je isto brukanje, knjizi, ne da. Policije, nego čitavog sistema, znači jedne države sistema, ministarstva pravde, odbran, čega god hoćeš. To mi isto naručito, pa to je specijalno sam bila ponosna na to. Ali i tokom kriminala osmišljavala sam tako neke poslove koji su bili baš nekako malo lucidni, ženski, jer nije bilo nasilja, nije bilo agresije nad ljudima. Žene to ne vole, da žene vladaju svetom, stvarno ne bi bilo rat. Da, da. Malo bi se čupale za kosu i ugovarale, ali ne bi se ubijali. Tako da žene imaju tu neku dobru stranu i ja sam to smišljala tako da to bude maštovito. I onda su mi muškarci zavideli ti iz drugih grupa, još što su me mrzeli i to mi se isto sviđalo. Ali su se plašili od ovih mojih dečaka jer su bili opasni i hrabri da ih ne izmlate, pa nisu smjeli da pisu, samo su me ugovarali iz daljine i to mi se isto sviđalo. Eto šta da kažem, puzzle ludila jedno koji mi se sviđao tokom tog života. Sjajno. Ja najgore što sam uradila, baš pre neki dan sam rekla, nisam se vezala. Drpila čokoladicu. Ne.
Nego sam rekla da sam trudna i pustio me jer nisam imala vezan pojas i pustio mi i kaže ajde imam posebno ove, prema trudnicama. Onda sam se ja uvredila kako me tako brzo pustio, kako šta sam se sad ja tu ugojila, sad ličim na trudnicu. E, nisam trudna, e, trudno mi... si kažeš pa iz početka. To mi je najgore što sam kao nadmudrila. Inače, dragi slušalci i gledalci Radio Rolling podcasta, sledeće nedelje je Olivera Ćirković gost u našem gradu, na sajmu knjiga ovde u Novom Sadu. Olivera će biti, ili tako, koliko sam shvatio, svaki dan tu. Od jutra do mraka, pre čistačica, pre onih koji izbacuju, sređuju, moći ćete da je upoznate, bit će vam naređeno da kupite njene knjige koje će vam ona potpisati. Inače, ukoliko vam je... Slikaćete se ukoliko vam je Novi Sad daleko. A gde mogu da naruču i kupe tvoju knjigu? Ako vam daleko opet dođite u Novi Sad, zato što u subotu, kad je najbolji dan, da. Imam i promociju zvanično, mislim da je moja promocija od 19:30 ili od 20:00, pre mene je Feđa Štukan, također glumac i jedna isto specifična osoba, trebali smo i njega ovde da imamo i da srušimo ovaj studio. Mogli smo, od znači, kog do kog je sajam? Od 7. do 13. je sajam. Subota, ne znam tačno koji je dan, ali subota večer, promocija je jedna zaredom, dve vrlo ekscentrične osobe, jedna za drugom promocija, tako da dođite. Šalim se, ima mojih knjiga. Mi dolazimo, mi idemo, tako? Obavezno, pa to će da bude performans specijalan. Prijem da imamo knjige, ali dolazimo. Ne pevam, ali zabavljam. Znači, inače, Olivera, dragi... Ima, šalim se, mojih knjiga ima, naravno, u Vulkanu, u Delfima, u Srbiji, u knjižarama, u Bosni, u kulturi, u Hrvatskoj. Ima me na mojim društvenim mrežama, možete vidjeti gde možete naći knjige. Uvijek hvale, nešto ih nema, ali uvijek ih ima i tako. Igramo tu igru. Nestaju pa igru. Htela sam da izbjegnem priču ovaj Olivera o muškarcima, zato što nas prozivaju da mi žene pričamo o muškarcima. Ajde, samo kažem za knjigu, ne zaboravim nešto. Juče mi je šminker moj rekao, sve vreme hoću to kažem. Kaže šminker moj. Jedina knjiga koju sam u životu pročitala. Ja! Gen Z ne čitaju knjige. To je poruka koju sam, hiljade poruka sam primila. Od tih hiljade poruka, 70% je prvi put, ali kao da se hvale. Da. Olivera, draga, ovo je prva knjiga koju sam počela. Došle čitanke. Znači, prva knjiga, ja imam jednu čitalačku publiku koja ne postoji. Da. Zato sam napravila 100.000 knjiga, sam prodala. Absolutno. Čitalačka publika koja čita knjiga, oni nisu moji kupci, doviđenja, prijatelj, nemoj da dolazite. Vi koji ne čitate, rasplamsajte se, dođite na sajam i kupite tu prvu knjigu koju ćete pročitati i poslednju. I dečica, sećam se, došli su, bili su možda sedmi, osmi razred i sad ide sa njima ta razredna valjda koja zna da oni neće kupiti sigurno ni jednu knjigu. Oni sve pare koje ponesu idu da kupe sendviči, Coca-Colu i nešto tako, druže se, ne pa da im napade da kupe knjigu. Kod mene na štandu gori, hoće da se sruši, oni valjda kapiraju da treba da kupe knjigu, mi se približili slika, ali onda im je to sve, kupuju knjigu. A nekad i mame im javljaju, kupi mi Oliverinu knjigu. Tako da ne znamo, baka, neka, svega tu ima. I onda kupi knjigu i sveća se jedan mali, okrenuo se i ovako ljubi knjigu moju. Kako je to slatko. I ne veruje ovako u njega i ne znam kako ime rekla. Pa ne znam kako mu ime, Nikola. Pa Nikola, sine, zgranuta je bila. On ljubi knjigu, verovatno je najgori džak u razredu i ovo. Ono, ali ljubi moju knjigu. Tako da vi što ne molite školu, ne ljubite knjige, hajmo kod Olivere. Da, možda je pomisli da je u knjizi uputstvo za kriminal, ali ne, nije. Baš ne, zapravo malo. Ti šalješ sasvim drugu onda poruku. Onda imamo i ti koji su hiljade poruka. Ovo mi je prva knjiga, Olivera, oduševio sam se. A knjiga romantika, ko bude čitao, znači da se nije oduševio oko kriminala. Moje knjige nikad niko nije ljubio. Nikad mi niko nije rekao da je to znači jedina knjiga koju je pročitao, eto, a da mi je to nekad neko rekao, ja bih mu rekao, sad ne pipaj više ništa. To ti je što ti je, to čuti sad, to pamti sve ono što si pročitao i ništa ti drugo ne treba. To ti je Ivo Andrić i nešto sve. Ne diraj to neko ništa. Olivera, ti si sportski tip totalno. Totalno, pa da. Ne pušiš, ne piješ, trčiš, molim te, recimo nešto. To me držiš se fenomenalno, ali ti smo generacija. Ne, da bo se, to je ta zlatna generacija, vidi nas. Basketani, razumiješ, igrali košarku i ti. Možemo i na plažu da se skinemo, da se nabrukamo sve. Da.
da mi će ono od marta krenuti, god do pojasa po Beču vozim. Pa to je ta škola. Majke. To je ta škola. Pre neki dan je rekao, nisi ti mene, kaže, Nike, ja videla golog, kako je znao dobro. Ne, da, da. Nisu ni mene golog. Ne, da, meni kaže, čoveče, kako ti za te godine izgledaš kao, ne bi ti nikad dala, Miša sedi, znaš, Miša vozi, znaš. Drugi. I ja rekao, meni prvo razumeš da joj kažem, pa nisam još ni videla golog, razumeš, ono golog. I mene nisu videli golog, ne, golog, čuj golog, golog. Ja se nekad umacim joj muški trip od prošlog života. Nisu me videli golu, neće me ni videti, zato što ove moje koleginice, moje dobi, koje su puknute i koje misle da su lepe, one insistiraju u kupaćima, odvratne su, znači, tako da mene neće videti golu, ali dobra sam, čisto da kažem. Evo, ovog muškog Olivera često kažu da si zapravo ovaj muškarac u telu žene i meni su isto često govorili da šta to što nisi muško. Jesi ti tako nekad, jel ti bude žao nekad što nisi muško ili ne, jel ti to uvredi ili ti je kompliment kada ti kažu da si muškarac u telu žene? Lepo se osjećam kad mi to kažu, a još mi je lepše što nisam muško nego što sam žensko, pa vitla muškarca oko malog prsta sa tim što ima muškarca u meni. Aha. Pa da. 50 puta veća moć. Tako mislimo. Je, tako je, 100%. Da, zamisli žena koja ima muški mozak, pa to je moćna žena. A ne, ona je ženska posla, jao govore, jao zavidi, jao da li je Mimi lepša, da li je mlađa, šta će biti sa mnom, jao propasti, gluposti, gubio vremena na glupe stvari. Mimi je hit i ja sam hit na dva različita načina. Znači, da. Ja privlačim u stariju gospodu, ovo, ono, Mimi klince i ovo mi sve, ciljanu grupu. Žalim se, naravno, ovo sad, naravno, da. Ali da, ima istine, u šali uvijek. Htjela sam da izbjegnem priču o muškarcima zato što nas tako prozivaju i kaže vi žene samo pričate o nama, a oni stvarno u svojim podcastima, pogledajte njihove prethodne podcaste, nigde nam žena ne spominju. Mogu da dam savjeti muškarcima i ženama? Ajde. Sada ovdje, ekskluzivno, da ne pričamo više o muškarcima i ženama. Ako je to. Jer slušam i onda stalno neka kao poluborba. Muškarce i žene treba pomiriti. Tačno. I ja na tome jako insistiram. Isto. I ja za mog života to sam radila. I kao žena imala sam uspeha, ne mislim samo na tom ljubavnom planu, nego uopšte da u komunikaciji sa muškarcima, zato što sam ja non stop to mirila muško i žensko. Mi smo dva sveta koja najbolje funkcionišu kad su sklopljene. Tako. I tada smo u celini. A ne da se borimo jedan protiv drugog. Tako. Kad nas privlači, mi smo plus i minus koji čini pravu stvar. I ta borba ko je bolji, ko je jači, vi žene, vi muškarci, pa to je toliko glupo. Tako. Samo nas treba pomiriti i čini mi se da s tim mojim lupanjima po javnim nastupima, čas zakačim žene, čas muškarce, kao da sam ih približila i pomirila na neki način i privukla sam muškaraca jako puno mojim nastupima, jer sam negde u nekim trenucima na strani gde treba da im da budem na strani, ne uvek naravno. I vidim da sve više muškarci me prate i to me jako raduje. Čim prate jednu ženu, znači da ih mirim. Znači, tako to je tako misija. Mirovnu misiju treba napravimo, misija, a ne misiju u kojoj ćemo se mi nešto takmičiti. Gluposti. Kada smo počeli da radimo ovo Žene su zakon, mi smo dobili saglasnost Ministarstva privrede za korištenje slogana Žene su zakon. I pisali su nam ljudi, meni konkretno na Instagramu, jao i sad ćeš ti neki feminizam. Oni su to tako doživali da su žene zakon. Sad ćete vi da promovišete kako mi vam u životu ne trebamo. I onda sam ja u prethodnoj emisiji, u prethodnom podcastu morala da objasnim da je nama zapravo cilj, upravo ovo što ste vi sada rekli, da se što više približimo, da se volimo, ljubimo, grlimo, razmnožavamo, družimo, upoznajemo šta god treba, samo da muškarci imaju malo više poštovanja prema ženama. Da nismo, žene su zakon žene koje nisu feminiskinje. Da dodamo to. To tako. Feminizam mešamo. Sad, feminizam izvorni i feminizam ovaj sadašnji. I za izvorni feminizam nite kako sam. Pa ja bi prva bila, da sam rođena u to vreme, ja bi bila Jovan Korlenka, znači krenulo bi to 100%. Da mi ne da neku školu da idem, da mi ne da ovo, ja bi zborila sama ta svoje prava. Možda bi bila jedina žena koja bi zborila, poginula za ideju. Ovo je sad znači, samo politička korektnost. Ovo, da, ovo sada je nekakva faza na baterije gospođe koje izlaze, uopšte ih ne prepoznajem kao jake žene i uznemiravaju me, mislim da su plašljivice, da su nesigurne, da su ovo, da su ono. Zapravo baš su agresivne. Baš su zato agresivne, baš zato ne pomiruju. Rade sebi magareću uslugu. Ma ne prave uopšte pravu priču. Čak teraju na muškarce da ih nerviramo, tako a je. Pritom nisu jake i ne privlače. Žena možda bude jaka i tako je jaka, ne radi to.
ne bode prst u oko muškarcu, nego radi s njim šta hoće na fino. Tako je, malo prsti smo... To je prava moć. Pa to je moć, kad da. Ti na lepo... Moć je kada umeš da plivaš u međuljudskim odnosima, a ne da uvijek mora. Nekada, naravno, da trebaš da se pobuniš, čekaj, okej. Ali ne, znači to prst u oko, to je glupo. Tako je. Zašto? Rekla si da si... pratiš tok. Tako to je samo ono, da možeš da budeš fleksibilan, to je tako, tako je, prelepo. Bravo. To su moćne žene i to, da ne mešamo, znači nisam protiv onog izvornog feminizma koji nas je doveo do toga da smo mi ravnopravne. I kako nismo ravnopravne? Možemo se bavimo čime god želiš, može žena naučnica da bude, može da bude kompaniju da ima, može da bude muzičar, može da bude zvezda, može da bude šta god poželi. Šta to žena sada ne može? Meni samo... Uvrede se ako kaže advokatica, advokat, Bože, prosti, šta je to? Pa to, ta žena koja se uvredi, ona odmah ima problem, ona odmah na lečenje, psiholog, psihijatar, ali neki, i tu sam pričala o tome temi, isto jedna škakljiva tema, da su i psiholozi, i psihijatri iz mog ličnog iskustva i tu sam se šokirala i ugasit ću se sada zato što mnogo pričam. Samo ću ovo da kažem. Rekla si se ovdje nesigurno. Ali to je super tema. Ugasit ću se zato što se osim sada sam počela mnogo da blebećem. Samo ću to da kažem da je to iznenađenje i tako sam sretna. Ja sam iznala jedan svoj stav slučajno na tom TikToku da bi se knjige prodavale. Znači, iznala sam jedan stav isečak, negde sam to rekla, neko me pitao i ja sam iz nekog svog zaista, zaista ličnog iskustva. I ja non stop govorim nešto što je se iz ličnog iskustva desilo. Ja nisam žena edukovana iz knjiga, učila pa pričam. Ili pravim se mudrica pa dajem savete. Ne. Samo što sam preživjela, ja to pričam. Znači, imala sam kontakte sa socijalnim radnicima, sa psiholozima i čak i sa psihoterapeutima. Za te moje teškog života, jeli, tokom zatvorske kazne. I ja sam ustanovila da su to... Nesigurni. 90% nesigurni ljudi. Da oni stvarno odlaze na fakultete ljudi koji traže sebe i sebi pomoć. I onda kao takvi, oni nisu sposobni, naročito ih uznemirava, jer dođu u jedan položaj, jedan posao da imaju koji je nadmoćan. Dolazi ti čovjek koji je nemoćan i traži tvoju pomoć. I ti se osjećaš nadmoćan, iako si slab. I kad se ispred tebe pojavi čovjek zaista jak, to je problem takav i oni kreću da se iživljavaju. Ili tu moć sitnu koriste nad malim ljudima ili nesigurnim. I ja vidim da se to što sam ja rekla, da je to apsolutna istina, gorile su mi mreže. Pohvalilo me je toliko ljudi normalnih. Ja sam rekla, to je neko zatvorsko iskustvo i to važi za zatvorsku civilizaciju. Ne. Ko zna šta se dešava u socijalnim službama, u borbi oko dece? Ko zna šta se dešava? Ja toga nisam ni svesna, jer to nisam imala. Ali to isto je jedna velika istina. Isključujem se i to sam htjela da kažem. Znači, povlačim se. Ajmo, Mimi, kaži nešto za mlađe. Slušaj, prezabavno mi, jer toliko imaš dobre asocijacije i mnogo su ovo bitne teme i recimo ono što je najbolje kod tebe, što se ne plašiš da govoriš te mišlje. Jer sad postoje tako, došli smo ono, kako sve tako stalno ide iz krajnosti u krajnost, uvijek se tako menja. Naprimjer, imali smo posle te borbe za slobodu, ta sloboda za koju smo se izborili postaje novo ropstvo. Znači, tako sve je. To što smo kao tako slobode koje smo osvojili, sada kreću da se ljudima nameću kao da mora, pa to je ponovo ropstvo, isto kao što je prije bilo kad nismo te slobode imali. Tako da, nikad to je manje taj... slobodni nismo bili nego sada, kad su nam mentalno, došli, mentalno, kada smo osvarili kao neku slobodu. Yes. Da. Borba za slobodu, a mi nikad već i onda robovi. Ti dođe kao, ne smeš ovo pričaš, ne smeš ono, zabranjeno, za slobodu o muško-ženskim odnosima, ne smeš nikada da pomeneš da je žena slaba ili da nešto, da možda postoje muškarci koje žena psihički zloštava. Ne daj Bože to da kažeš, pa to si žigo sad. Ne daj Bože nešto o gej populaciji, da se ne slažeš. Ti ne smeš to da kažeš, ali ja neću da sad kažem imam nešto protiv gej populacije. I sad ponovno ovo ne govorim da bi se ja dodvorila gej populaciji. Pa mene boli gej populacija. Verovatno što sam ovako baja veliki, pa ih asociram i luda sam i teram kontru. I oni mene gotive. I normalno kad čovjek koji me gotivi dođe kod mene, kupi moju knjigu, slika se, pa ja ga volim odmah, po defaultu. Kao čovjeka ga volim. Znači ja nemam ništa, ja volim ljude. Čovjekoljubac sam, ne mogu ja da kažem, ej, to je gej, ja ga ne volim, gluposti. Ali mogu da iznesem stav, zašto ne bih mogla da iznesem stav, ej, ne sviđa mi se taj fazon. Ne, to ne smeš. Ali danas ti se redno ne neko smeš. Nakači, da stvarno moraš biti obazriv. A viš koliko je lepo to što je Olivera, toliko ona kao sama je svoj izdavač i sve i mene. Da. E to je ono sa čim, na primjer, baš mogu spožim, što mi je baš drago što mogu, jer ja sam baš svoju karijeru skroz sama pravila. I to se baš razlikujemo od drugih kao repera, jer sam ja bukvalno apsolutno sve sama pravila,
organizovala sam svoje nastupe, bila svoj menadžer, znači naplaćivala karte na ulazima, sve je bilo potpuno u mojoj organizaciji, nisam imala apsolutno nikakvu pomoć i onda sam mogla pričam što hoću. Jer, brate, tako od koga ja zavisim. Onda mislim, ovakvi ljudi, znaš, ko može meni prijeti da li ću ja da budem cancelovan ili tako nešto, pa ja uvijek umem da se nađem samo meni, ne treba ničije odobrenje, mislim. I to je, i mislim da je mnogo važno za javni prostor da postoje ljudi koji su skroz individualci, zato što su oni ti koji će uvek biti ti koji zapravo ostvaruju slobodu govora. Mislim, upravo jer, tako. Moji da donesu nekoj promjeni. Jer mogu, tako. Ne plašiš se nikoga, ne zavisiš od nikoga. Ja ne zavisim ni od nekog izdavača da danas nešto kažem što ne odgovara i što nije nikako građanski prihvatljivo i sad izdavač si napravio problem zato što on mora da je uvezan i sa ljudima iz politike, iz vlade i ne znam čega već. Da. Ja mogu pričati što god hoću, što god mi padne na pamet. Ja opet na sajmu, opet sila nešto zavaljujem. A stvarno je opterećujuće. Naravno da. Meni uvijek nije bio sinonim za slobodu. Kad kažu pasivna agresija. To je ono što te zapravo natera da eksperimentišeš. Moraš da paziš kako pričaš, znaš, evo pasivno i agresivno. To su sad nove dve omiljene mi ovaj reči. To je sad nešto najnovije. Za sve si pasivno agresivno. Onda si transofob. Onda si nacifeminizam. To mi je sad isto omiljeno. Onda šta god da kažeš, onda stojim u redu. Kaže, pobuzite ovu gospođu. Jo, kažem, dobro. Jo, izvinite što sam rekao gospođica. Ma kaže mi tetka uopšte. Jesi možda gospođica? Ma ne, ljutim se, nazovi me i kravo, kako god hoćeš, stvarno se ne ljutim. Mislim, nebitno je. To je eskaliralo. Pa jako su, da. E, videla sam neki trenutak nešto Goca Tržan pominje. To sam htjela da vas pitam. To mi je bilo toliko simpatično. Ona je htjela bilo entuzijazmu. Kad kao neko ko gradi, na gradilištu se okrene i kaže, u, ali si dobra mačka. I nju to nekako uznelo, kao ona htjela da kaže kako je to prijelo, ženi prija kad joj baci taj neki kompliment. I onda je jedna gospođica iz publike. Rekla da ne prija, da. O, frku je digla tešku, znači kakva uvreda. Mislim, to ne možeš da proceniš, neka će neko stvarno biti neprijatan i onda ako je neprijatan, okrenu se i meni se to dešavalo i kažem, alo bre majmune, šta pričaš to? Da rešim problem. Ako je on onako simpatično, kakva mačka, ja se nasmem i ja. Znači, to je sve u trenutka, a ne možeš da vadiš iz konteksta sad ako kogod te pogleda ili nešto kaže, e, to je zabranjeno, napišemo zakon, zabranjeno. To isto nije normalno. Ulazimo u neke ekstreme, ponašamo se jako nenormalno. Da. Kaže, više neće biti žena nego osoba koja menstruira. Mi smo muškog ugla, ne, ništa od toga. Ja, pošto većinu vremena i provodim u tom zapadnom carstvu, dobacuješ gradilišta sa skele. Ne, to su oni koji rade na gradilištu. On prolazi pored gradilišta. Ja, da. Znaš kako, na zapadu je to nešto kao krenulo da zaživi, to je bilo užasno forsirano od tog nekog novog, neke nove agende i tako dalje. Kod nas to je nešto kao su isto probali, međutim nema šanse to kod nas da zaživi. A iskreno da vam kažem, nema šanse da će takva neka stvar da zaživi nešto posebno i na zapadu, ili potpuno protiv prirodno. Pa naravno, i ja čovjek vidim, će da misliš da neće. Recimo sad neće. Konkret, ma čovjek će da pobedi, priroda će da pobedi. Ma kakvi, nema šanse. To je tako sad bio neki period gdje je to krenulo u tom pravcu, međutim nema od toga apsolutno ništa. I ja mislim da su ti koji su to gurali već shvatili da od toga nema ništa i već se vidi i na zapadu kako se oni povlače iz te agende. Tako da mene to nešto pretjerano ne zabrinjava. Ja mislim da ćemo mi muškarci i žene naći put ponovo, pravi put, jedni prema drugima. Ja i Olivera se sećamo kako je to u 80-ih, recimo, bilo krajem 80-ih. Koliko smo se mi na neki način slobodnije i iskrenije i voleli i ako hoćete seksali i sve je bilo. Sad zvučim onako kao neki matorac, jao, pre je bilo sve bolje, ali što se toga tiče, razumeš, bilo je ono fora da znaš da sviraš gitaru, pa nisam ja naučio sviram gitaru, zašto volim da sviram gitaru. Pa sam naučio sviram gitaru ko brega, da muvam ribe, razumeš. I to radim i dan danas sa 50 kusur godina. E sad kad smo kod gitare, rekla si sve radiš sama. Sinoć si imala promociju tvog novog albuma Frka u svemiru u Zapi u Beogradu. Da. Imala si jedan onako neobičan koncept, novi koncept. Album ti je izašao na svim platformama pre neki dan, novi spot koji je fenomenalan. Hvala. Zove se Simp. Da. Ljudi, obavezno pogledajte to na YouTube-u, mi Mercedes Simp. Hvala.
strava stvar, strava spot. Kako je bilo sinoć, to mi ispričaj. Priča je ja, sinoć je bilo predobro, a ja volim za svoje nastupe, pošto meni to kreativna, kreativna radionica mi je svaki moj nastup i svaki moj projekat. Baš mi, uvek se trudim da mi primarni cilj bude da se zabavljam, jer ako mi to nije primarni cilj, gubim interesovanje. Tako da se trudim, da uvek moram sebe da održavam kao zainteresovanom za to i onda uvijek moram nešto novo smislim, tako da mi je sinoć kao bio koncept, htjela sam napravim rap nastup gde će moći da se naručuju pesme kao u kafani, ali moje, naravno, pošto ne umem da pevam nego rapujem, ali onda je publika kao, trebalo da bude tako neko interaktivno malo druženje i to, i onda su oni naručivali, pokazivali su mi na telefonima želje, oni su mi playlistu pravili tu na licu mesta. A ono što me najviše oduševilo, eto, pošto će vjerojatno ovo gledati neki moji fanovi, pa da im se zahvalim zato što su znali sve pesme. Ceo klub je repovao nove pesme koje su izašle 6 dana pre promocije i to je ono najveći kompliment sa izvođača. Bravo. Jer nikad ne znaš kakav tačno odjek ti imao album dok ne vidiš u praksi, tako da sam se istopila juče, presrećena sam bila. Kako ti ide ona strofa iz Simpa, ono, ovaj, ludi, poludeli ko Srbi, nešto, ajde, molim ti, samo pa to vidi, ludi Srbi, no. Ja stalno spominjam te svoje prijatelje, oni su Novosađani ovde najjači grupa, ikada, ono, trans rap, rave rap, da tako kažemo, ali to ide, mislim da ludim ko Srbi, jer kao ludi Srbi, pa ono, to je samo igra reči, ovako, mislim da ludim ko Srbi, misli se na lude Srbe, da ne bude... Ne, ovako inače nema smisla, ali... Meni je imalo raznorazne neke smisla, imalo, znaš, što je u tu pravu... Videla sam kao komentar dole, Mimi jedina govori Srbi u pesmama, svi ostali moraju kažu Balkanci, kao da se plaše da kažu samo naše, da bi uvek bili svi uključeni i to, ja to nikad nisam razmišljala, tamo sam rekla ludi Srbi zbog ovoga, a uvek se spontano izražavam, ali sam i sada kad sam pročitala taj komentar, onda me zaintrigiralo, reku čoveče, mislim da je to komercijalni pristup, ono, da ljudi uvek gledaju da svi budu uključeni koje je spomenuto, a meni je baš dobra fora da svaka nacija, dobra je fora, svako predstavlja sebe i ja se osjećam uključeno kad Hrvat kaže Zagreb. Da mislim, ja se ja ne osjećam uključeno. Jasne. Naravno se osjećam uključeno, mislim. Da. Ne mora onda mi kaže Balkan da bi se osjećala uključeno. Da, Nike, ajde, pošto si nije pitala... Nije sporedan, bravo, Mimi. Taka sporedna, hrabra si. Sve što govoriš je hrabra. Ajde, Nike, pošto si pitala Oliveru, o muškarcima i o vezama i o njenim možda bivšim ljubavnim, ne znam, pričali smo o njenom bivšem mužu, ajde ti pitaj Mimi sad o muškarcima i o njenim ljubavnim iskustvima, pošto se ja stidim. Pa sramota i mene tako direktno pa ja da pitam. Pa nikad, ajde, nikad nigde pričala bukvalno o tome. Stvarno. Nikad nigde nisam pričala o tome. Nikad, ni jedan moj dečko nikada nije bio eksponiran. Ni, pa ono, pa... Probaj. Da vidimo, možda nešto ovako izlako. Da li bio sveta muzike? Ne. Kad me Olivera pita, pa ja ću njoj sve odgovorim. Pa eto, baš me zanima. Ovo je nameštavljika najveća. Nije, baš me zanima, meni. Eto, pa ne, kao. Nije, nikad pre. Ko tebe može da privuče? Pa ja mislim da nemam tip. Baš ono... Da, mislim da nemam tip, stvarno. Nikada nisam imala, ne mogu, ne mogu da kažem da su mi neka dva dečka koja su mi svidjela bila da imaju išto zajedničko. Bukvalno uvek totalno različiti ljudi, neverovatno koliko se razlikuju. To su mi i drugarice komentarisale isto, ne mislim to samo ja. Baš onako, totalno zavisi od trenutka u životu. Stalno mi se apsolutno menja sve. Menja? Da. U zavisnosti od čega? Mislim od svega u životu što se u tom trenutku dešava, od svih životnih okolnosti i samo onda me potpuno neko suprotan. Da pomognem ko starija, Mimi se menja, pa se menja. Da, ja sam tako isto. Kako sam se ja menjala, tako su ljudi s kojima sam ja bila totalno nisu ličili jedan drugo što pričao Mimi. Jer sam ja se menjala, drugačija sam bila, drugi gas sam imala u ovom trenutku, drugi u ovom. I onda shodno tome te totalno dve različite osobe. Znaš šta me nervira? Kažu... Ne, ja mnogo menjam. Jer mnogo volim da se menjam, obožavam da istražujem život i da i stalno da vučem sebe na neku drugu stranu. I to je dobro. I onda, onda mi se tako naravno... Zamisli si uvijek ista katastrofa. Ajde sad ti tvoje iskustva. Ajde sad kad su njih dve, razumeš na iskustva, nego uopšte šta te dajde. Nervira me kada, sada propo ovih promjena, kažu
stalno su sad pričali, ovaj, Pik je prevario Shakiru i onda kao, joj, kako je mogo, kad čujem ono, joj, kako je mogo, ti tako površno gledaš, joj, kako je mogo da prevari Shakiru, znaš, ona je svetska lepotica. Ja kažem, da li ste vi normalni, da li vam je lepota jedini kriterijum? Otkud ti znaš, možda ona teška budala, mislim, ne poznam ni nju, ni njega. Možda je sociopat, možda je dosadna, možda je... A inače, jako čudno ovo vreme da neko nekog prevari, to inače... Da, nisam za prevar, nije prevar, ali mi je to neki glup parametar. Sad je najnovije Monika Bellucci, kao ja, ovaj sinonim za lepotu, ona se zabavlja sa onim Tim Burtonom, ali tako se tako zove Tim Burton, da. On čovjek nije nešto fizički privlačan, ali je strašno inteligentan, prepametan. I kako je ona verovatno rasla, starija žena, jel, potrebno joj je inteligencija, duhovitost, šta već čovjek poseduje. Ali su nju toliko napljuvali, šta će s ovim, vidimo zube, vidi na šta liči, sve su sveli na površnost. Da. Mila, prebacila si loptu na Bellucci sa sebe. Tebe smo trebali. Da, ajde, da čujemo tebe. Evo ja sad, ali kod mene ti isto, imam i za sebe primjer. Ja i Mimi smo priznale šta smo priznale. Trenutno si single, evo, tako? Imam i za sebe primjer. Aha, evo. Dobro. Redovno mi kažu, ja obožavam, ja obožavam stomake. Ja ne volim muškarca sa pločicama. Uopšte. Redovno mi kažu, ju, nisam te tako zamišljala. Pa šta vi imate mene, kako vi mene zamišljate? Zašto ja idem, zašto površno? Debeli, javite se. Debeli, imamo vam šanse. Meni je stomačić fetiš i ne znam zašto ja uvek ljudima idem uz nekog ko je kao ima pločice, koji iz teretane. Vi s pločice, javite se Mimi i Mimi, a vi sa stomačić. A ti voliš pločice? Ne, ja nisam jako dobro da dališ, koja isto ima taj fetiš kod ti. 100% se žalim. Ovo je sad 100% se. I izaš muškarca znači bez stomaka i to baš onako stomaka. Obožavam. Po meni super je tako vitka devojka i neki sa stomakom. Baš lepo. To je tako logično. Generalno jesam esteta, ali ne znam zašto je nužno da uz mene ide, jer to je ta naša površnost. Ja zašto je nužno da uz mene idu pločice? Bespotrebno. Nikad nisam ovisla da ide uz bilo što. Ja isto uopšte mislim da, evo sad iz muškog ugla, što se žena tiče, znači ta vrsta te neke zamišljene, idealne fitness, nemam pojma, ili manekenske estetike, potpuno ono nepotrebno. Ja ne znam, ono, verovatno postoje muškarci koji su totalno u tom fazonu. Ja nisam i stvarno nisam nikad bio. Meni je isto onako, to mi je rekao jedan crnogorski galeb, stari, i složio sam se apsolutno s njim, tip je recimo stari od mene možda 10-15 godina i mi u Crnoj Gori, znaš, sedimo tako, gledamo zalazak sunca i pričamo o ženama, znaš, i on meni kaže, žena, kaže, mora da ima nešto čudno, znaš, da ima nešto čudno na sebi da bi, znaš, znači možda neku pod ovim sadašnjim tim nekim standardima neku malu nepravilnost i to je onda čini... Mimi, dao nam je krilo sad. Majke mi je morac. To je pravilno. Ali to je... Ona mi je šansa. Da, pazi, to je ono što se ja uvijek zaljubljam, to sam primetila. Ono, kada mi se neko sviđa, ono što me najviše privlači kod njega je ne, to nešto. Da, savršena, ne savršena. Isti slučaj da, ja. To mi je, pa ja mislim da je to kao neka srž ljubav. Greška je majka stila. Iznedrim po kojom inteligencija je mnogo važna. Da. Mnogo. Meni bar. Apsolutno, da. Naravno, ja i kod žena, naravno. Ne. To je i kod šta žena, znam, naravno. Šta znam, imala sam izlete ja. Jesi bila neke glupake? Šta? Pa mislim sad. Ružno, tako što kažem. Da pa kako ti ih zovem ako nisu inteligentni? Pa sad, da, mislim, ne znam... Hrabri. Tarzani. Aha. Hrabar, pa, možda bude hrabar i... Može. Pogled neopterećen miš. Da, ni, da, baš sam imala razne ovdje. Ti hrabri i neopterećeni miš ti budu i veseli. Pa to iznosu čari. Uvijek veseli, uvijek vedro nešto. Meni je jedan od najlepših dana u životu bio kad sam čuo prvi put pesmu Mimi Mercedes, a to se desilo ovako. Bili mi, moji drugari Gaj i Bane, to se desilo u Krčedinu. Mi pravili, odnosno moja dva dobra drugara Gaj i Bane su organizovali Wim Hof seminar prvi put u Srbiji i onda smo išli, potapali smo se u led, radili vežbe disanja, provodili... Ja sam uvijek, mnogo dobra metoda. Da, radiš vežbe disanja. Čudim me da to već nisi probala. Radiš vežbe disanja, dođeš u određeno stanje svesti, onda sediš tako u ledu i to je
Dešavaju se tu, dešavaju se tu neverovatne stvari. Imate neki lep retreat u Kačerdinu kod nekog našeg druga Nikole. I sa nama je u toj grupi bila moja dobra drugarica Hristina Popović, jedna od naših najboljih glumica, naravno. Ja. I slušaj sad ovu priču. I to je trajalo 2 dana. I mi ostanemo nas jedno desetak to veče. Tu su predivne neke drvene kuće, imaju veliki neki prostor. I mi smo se tu zapili, ko zna šta smo sve radili, a Hristina, ona necuga, ona je prirodno onako skroz otkačena. I mi smo sad tu puštali svako neku svoju muziku, izboginuli, ono prebacio nas adrenalin, posle znaš to gleda i svega, osjećaš se moćno. I kaže Hristina kao, stani kao da pustim sad ja jednu stvar, razumeš? I mi kao, ajde. I ona pusti patike za trčanje, majke mi mile. I Hristina kaže, pazi koja kraljica. Poznaš Hristinu? Lično? Znam je, ne lično. Pa morate da se upoznate. Pa da, baš bih hvala, presimpatično. Morate da se upoznate. Mi mi damo u patikama. Ne, morate da se upoznate. I meni se to... Meni se ceo fazon dopao odmah na prvu loptu. I tako se eto to desilo da ja onda posle, znaš, ti si rekla u jednom intervju, znaš, obično ono, klinci kao pa dođu njihovi roditelji nekad sa njima na tvoju svirku, kod mene je bilo obrnuto. Ja sam na Exitu vodio moju ćerku da se upozna sa likom i delom Mimi Mercedes i oduševila se. I sad imaš čak i u Brazilu neke fanove. Ili ona se onda vratila u Brazilu pa je došla opet ovamo, ali dok je bila u Brazilu, ona je svom tom društvu raširila da postoji određena Mimi Mercedes na čijoj svirci bila. Hvala. Zar nije do jaja? Predivno. Kako je ovo divno. Mnogo dobro da je obrnuto. Da. Kako je divno. Baš je čovjek od 53, to Božo i ćerka od 25. Da. Koji raspun. Genijalno. Isto koji i tebi. Da pošaljemo poruku Brazilu, Pink Panteri. Da, da, šalim se. Njihovo je ovoj ispostavi. Da, i oni vole to. Pa ponevo da čoveče. To je za svetski film, iskreno priča. Jest. Baš onako za jest, Hollywood. Priča, je. Ali je... Da, inače, tebe je u onoj, ne znam ko je to snimao, ja mislim, B92, ono na neki onaj dokumentarac ili ne mogu da se setim, uglavnom glumila te tamo košarkašica naša drugarica Aleksandra Dosije on da to je to je prva televizija Maša Lekić da. Aleksandra upoznala sam je mislim mlađa od mene bila je košarkašica i mislim baš odavde Novi Sad nije ona je Beograđanka ona je super jedan lik i znamo se isto preko te Rim Hop varijante ona je to ali igrala je u Vojvodini Spartan. Zato mešam. Carski. Da igrala ona je u Grčkoj isto, ja mislim. Pa u Americi studirala ili nešto tako. Znam da u Vojvodini sigurno. Neki moji košarkašice mi govore, deko nešto, mislim da. Srećem nju na Zvezdari. Ali ona je pravi sportista. Znači, da, klepa, ona je full. Da. Ja sam rekreativac. Da. Da se vratimo na vašu priču, na tvoju priču, na ovaj kriminal. Zanima me, ima neki podatak da kaže da od... ne znam sad koliko počinilaca krivičnih dela, 9000 čine žene. Pa me zanima na tom vašem kriminalnom tržištu, kako da kažem, da li ste podcenjene žene ili su tražene žene? Šta se pokazalo? Šokirano, ustala si da me šokiraš s ovim podatkom. Pripočujem taj podatak i nije istinit. Koga je napisao? U Srbiji, da, prema statistici. Bože, u Srbiji da. Samo se laže. Čuj, 9000, ne razumem. Da. Ponovi mi, ne mogu da još procesuiram. Od recimo 60.000 počinilaca krivičnih dela je žene. 9.000 čine žene. Dobro, ja sam razumela da su neki, da su žene kao većina. Aha, ne, nisu. Pa, ne, nisu. Većina i takav je odnos u svakoj zemlji. Jesu tražene ili pocenjene? Šta žene nisu ni tražene ni pocenjene. Niko te ne traži u kriminalu i niko te ne pocenjuje. Ti se i ne javljaš se s dva prsta, sve kontra. Znači, odlučuješ da budeš svaka žena odluči ili većina njih. Neke dovodi porok u tu priču. Droga je jako nezgodna priča, jer ona te vodi, iako ti uopšte nisi kriminalac, vodi te u kriminal. Da bi stigao do droge, počinješ da se kradeš, počinješ da praviš prestupe, počinješ da diluješ drogu i to te dovodi u zatvor. Znači, to su razni putevi koji ženu dovode u zatvor, a nikako ni podcenjivanje, ni precenjivanje. Dovedi u afektno stanje kao i muškarca da ubije ili da nahuška nekog da je nekog ubio, imamo ubice, imamo žene koje prave prevare finansijske u bankama, direktorke banaka, isto koji muškarca pohlepa neka će povući, tako da bukvalno ono što povuče muškarca povuče i ženu, nema nikakve veze
Kriminal nema pol, praktično. Nema pol, da. Nikakav i bukvalno isti razlozi. Štim da žena, eto, mogla bi da bude izmanipulisana. Zna žena u nekim trenucima da nije izmanipulisana. Ona u ljubavnoj vezi, ona zna da bude jako odana u toj ljubavnoj vezi i da uđe u kriminal i da štiti tog svog muškarca i da postaje deo tog kriminalnog miljeja samo iz te ljubavne veze. Ali to je opet deo žene, kao što masa žena, vidim, znaju da budu u toksičnim vezama ove gospođice koje opisujemo da su slabe i koje kao štite te žene koje su, ne znam, zlostavljane ili nekada žena sama bira da bude, živi u toksičnoj vezi i njoj prija ta toksična veza, iako to izgleda nama strašno. Ona dobija batine, ona je mučena, ali ona ne zna i ne želi da izađe iz te veze. Moguće da ona vrti model ponašanja neke svoje familije. Možda ona ne bih mogla uopšte da funkcioniše u braku gde bi bio muž miran i staložen. Ona moguće da ona ne zna da živi u takvoj vezi. Moguće da ta žena također proizvodi toksičnost i da je to odgovara. Tako da to je jako jedna kompleksna tema koju ne smemo tako da sečemo. Da. Kao što ja ne smem da kažem nema zlostavljanih žena, pa to je greh da to kažeš. Ima nekih koje su finansijski totalno rasturene, koje nisu sposobne ili slabe su da se uvuku koštac sa životom, da krene da zarađuje sama, da se odvoji, razumem, i ona trpi i loše je, postoji takva. Ali postoji i veze koje su tako toksične i traju i tu imamo svega i svačega i mi onda i te toksične veze stavljamo u ovu grupu i onda se dobijemo jednu ogromnu masu gde ispada da muškarac non stop zlostavlja ženu, žena je non stop zlostavljena, slabija, a nije tako, to je jako kompleksna tema gde bi trebali se uključiti psiholozi, psihijatri, ali stabilni neki opasni ljudi koji su jaki, koji su... Možda ipak neki individualci koji razmišljaju svojim glavom. Bravo, individualci koji ne smiju zastupaju ni jednu agendu, ni jednoj firmi da ne rade, ni za kog da ne rade, da su imaju ogromno životno iskustvo, da su sami prošli kroz neku toksičnu vezu i kroz ovo i kroz ovo i da bi oni smeli da izađu i da kažu čekajte, stop. Da, imamo ugrožene žene, da, imamo žene kojima prijaju toksične veze, mislim prijaju po znacima navoda, sad kad ovo kažem, može da se shvati nerazumno, da, nenormalno, da. Ali one obitavaju godinama i one vole te svoje zlostavljače. E sada, zašto vole? To psiholog, psihijatar mora da nađe. Kaže, sedam ubijenih za sedam nedelja i obično je ubica neko ko je iz bliske porodice. Ja sam radila intervju sa jednom policajkom koji mi kaže mi ona neverovatno je, apropo ovoga što si ti ispričala, kaže neverovatno je da mi dođemo i obavimo razgovor i odvedemo je u policiju i sve i ona se uvek vrati. Ali moramo da shvatimo da možda nema gde... Možda je zavisna materijalno, možda zbog dece. A šta kad ima gde i ima materijalno i opet se vraća? I postoji takva kad odgovorno tvrdim. Da. Mislim, odgovorno tvrdim da poznajem. Ja poznajem. U godinama, mojim nekim godinama, po mene ne bi normalno dečko u životu privukao. Ja gde osetim bolest, ono to... Tu ostajem. Da, skloni smo, kako ne. Ja sam i u svog života također bila sklona specifičnim osobama koji više naginju ka toksičnim vezama nego ka nekim, znači nešto u meni. E to što ako to nešto da preuzimo odgovornost, znači, to da pobedi. Nešto u meni postoji da me privlače imalo, specifični ljudi s kojima bi moglo biti konfliktne problema. Ne kažem sad da bi bila 10 godina me neko mlati, 10 godina ja kažem volim ga, ne, jer ja nemam taj model ponašanja u porodici, ali da ja nosim jedan egocentričnu notu u sebi i da me takvi ljudi privlače, da. E onda takve veze su po defaultu specifične. Tako da to je tako jedna zamršena atmosfera o kojoj ne bi smeli, ja mislim, doktori, nauka, psiholozi, psihijatri tako da iznose stave kako mi paušalno iznosimo i svako. Žene su ugrožene, muškarci nisu. Mislim, ja iz ličnog iskustva znam muškarce koji su psihički zlostavljani godinama, godinama od strane žena. I živi su i deca trpe. I ta deca koja su se uradila su psihički zlostavljane od te iste majke. Znači, i žene znaju da budu agresori. Kako ne? To što je to psihičko zlostavljane, a nije fizičko, ne je, na primjer, razlik uopšte. Ja kad bi me birala da neko da me psihički ili fizički zlostavlja, ja bi birala bolje fizički jedne batine i mir nego da me psihički zlostavlja svakodnevno. Ja to ne bih želao. A zašto žene privlače kriminalce? Zašto kriminalci se kriminalci dopadnu ženama? Da. Šta to ima u njima?
Pa to mislim da je logično nekako. Pa buntovanje, pa deluje hrabar, deluje da sme svašta. Koja žena ne voli nekog alfa muškarca koji je spreman da reskira, koji je spreman da ode, da otme nešto, da donese, pritom onda kao ima, pa se onda malo pravi važan, kao paun neki širi, pa ti to prija. Pa onda obavezno, ako se bavi tim zanimanjem, on je nekako zaštitnički nastrojen prema ženi. Voli da zaštiti tu ženu i da se još više pravi važan. Voli da ostavi utisak pred njom. Naročito ljudi iz kriminala, to tako lako bacaju poklone, laki su na lovi, laki su, galantni su. Koja žena ne voli nekog galantnog baju koji sve to tako još bi zaštitio i plaše ga se ovi drugi muškarci, pa to sve žena voli. Pa to je to. Završen. Ali pošto si u ovom slučaju si... Iza toga imamo iza toga oprez. Sad ovo je prvi deo priče, onda imamo drugi čin. Kad taj bata ide u zatvor, pa zapomaže odande, pa ne može ni sebi da pomogne, a ne tebi i porodici, pa si uvek u jednom roller coastu, on je uvek dole, gore, blato, nema sigurnosti, nema stabilnosti. Ali te osobine drugih se mogu naći u ljudima, tako evo, je, kao ti, na primjer, sada, možda neki je ljudi koji imaju... pamet, na primjer, za takve, takve stvari kao van zakona i to, oni mogu da usmere mozak i iskustvo u neke... Mogu, ali teško se izlači iz tog poroka i to mi je žao. Mm-hmm. Ima tu 1% ljudi koje ja poštujem i u kriminalu koji bi mogli napraviti mnogo bolju i jaču priču nego što sam ja sama, a ja sam ispala kao jedina neka koja stvarno može i okrenula igricu. Mogli bi bolje od mene i jače, ali izlazak je taj težak. Jako, mm-hmm, jako. Ja. Ali pošto se on slučaju ti taj muškarac koja je jaka, hrabra, moćna, gazi, sve može, kako te zovu žena, zmaj, koji muškarac bi tebe mogao da privuče? A, to sam, neko me već pitao kad sam čula odgovor, poslušala sam na YouTube-u, meni nije bilo dobro. Svoj? Da. Dragi Bože, na Balkan Info. Ja ono kad sam čula i pustila, to je trajalo jedno 5 minuta, rekao, meni više nikad niko prići neće, niti će kafu sa mnom popiti. Tako da molim da ne pitate me to pitanje. Može, ne znamo kakav, samo bitna je hemija, šalim se, znači ne možeš to da izmisliš, sve što budeš rekao u ovom trenutku, što bi ja sad nešto iz moje mašte izmaštala, može da dođe neki gospodin iza ćoška u kafiću i da me tako zasme i da mi tako priđe na neki poseban način i tako da me osvoji i da bude neki sirotan i da veze nema sa parama, jer ja, mene privuče čovjek, ja uopšte nemam kategoriju, mora da je ovo, mora da dobar auto vozim, mora, ma kako to nema veze. Mora da me obori s nogu sa nekim trikom. Mora da nešto iskoči iz realnog. Mora nešto, nešto iskrivljeno, čudno da bude, da, da me osvoji. Da, ne samo u fizičkom. Ma ne, naravno. Ne. Ja sam mislio, ja da sam rekao, mislio sam na fizički, ali ne, sad smo došli do teme da to mora da bude i u nekom tom umnom, duhovnom smislu. Da, i zapravo se tvoja ova pesma Simpi bavi time. Ti si tu, znaš, ono kao zaljubljena u nekog ko te ne ferma 2% i to te radi, pa, tako? Ali to je baš bila fora, ono malo, to je, ja volim to kontroverzno, to je meni recimo, vidiš, baš smo te teme danas obrađivali. Baš sam željela da napravim, pošto je meni ono baš, kada sam bila klinka imala sam pesmu Učiteljica ljubavi koja je sad popularna među mlađom generacijom, dosta TikTok oživljavanje doživjela, ono, i ovaj, to je pesma, znaš, kada je jedna klinka koja prolazi kroz svoje prve ljubavne probleme i nailazi, kao, i sada, to je u suštini kao neka moja borba sa egom i ona, devojke se osjećaju osnaženo kada to slušaju, a to je zapravo potiskivanje emocija, mislim, naravno, ja sada to znam, ali nema veze, njih to sad u ovim godinama radi i treba da ih radi, ali to je kao da se nervira zbog lika, nemoguće nikad i te neke pore. A ovu pesmu sam sada napravila kada je jedna zrela devojka koja ima samopouzdanje, onda može da se igra i sa tom svojom podređenom pozicijom. I namjerno sam, pesma se zove Simp, što je izraz za, za muškarce sad u internet prostoru koji su jadnici za žene, kao koji idu tako, koji bi sve uradili za devojke, koji su im totalno robovi ono, u, u svakom smislu. I kao onda, da je tako otprilike bih definisala to, a ja sam namjerno napravila pesmu koja se zove Simp i svi očekuju sada ću ja da prozivam te ljude što ih svi prozivaju. Oni su kao, to je jedna od najpopularnijih uvreda danas za muškarce na internetu. Ja sam obrnula kao, sebe sam stavila kao tu ulogu jer mi je baš bilo zanimljivo, jer mislim da je to sada kao zabranjeno da staviš sebe, da, ne, da kao pričaš o tome, znaš, da si... Da ne praviš tu kao, kako da objasnim, to moje klinačko lažno samopouzdanje, znaš, i potiskivanje emocija, nego uradiš skroz suprotno.
Ja sam bila avangarda onda. Mene Boj Buš, bivši muž, nije fermao 2%. Ja. Tako da sam bila avangarda. A posle je razgledala. Sad me ferma, a tad me nije fermao. Znači. Te nervira Olivera ono floskola, meni je užasno. To svaki dan čujem. Muškarci se plaše jakih žena. Ja uopšte ne znam šta to znači. Ma ne, ne. To nije istina. Jaki muškarci se ne plaše jakih žena. Znači, i tu dolazimo do one tvoje jaki sa jakim. Ha, slabi sa svakim, normalno. To je ta moja kriletica, malo dečije deluje, ali umna je jako. Izgledam na prvu šta ovaj lopov jedan, šta je ona to napisala, jak se jakim, slab sa svakim, a ono mudrost svetska. Da, znači, baš to sam podelila. Ja rekla si slab sa svakim, ne sa slabim. Da, jak sa jakim, slab sa svakim. Da nas ispravim, napravili smo jedan lapsus, Olivera i ja, rekli smo da te glumila naša drugarica Aleksandra, inače ona se zove Jasmina Aleksandrov. Bravo, Jasmina Aleksandrov. Jasmina Aleksandrov, isto je bila košarkašica i Panatinaikosa i organizuje, pozdravljamo je puno i izvinjavamo se, organizujemo Spartan Race. Što imaš čudno prezime, pa si nas zbunila. Ne, to, znaš, to nije njeno, to je prezime od njenog muža koji isto bio košarkaš Aleksandrov. Da, i njih dvoje su super onako likovi. Sad su se premestili, žive negde u prirodi, ono, ne znam, van Beograda i vode taj CrossFit gym u Beogradu. Bravo, veliki pozdrav za njih, izvinjavamo se. Tako je. Da, da, živeli ste s muškarcima, pa htjela sam sve tajne da čujem. Jesam, ceo život muškarcima. Ja sam teo sad nešto da vas pitam. Kad je kod mene emisiji gostovao Krešimir Mišak, onda smo imali jednu temu da smo mi zapravo tek 2020. godine ušli u 21. vek. On ima tu teoriju da se u novi vek zapravo ne ulazi ono za novu godinu 2000. i tako dalje, nego da mora se desi nešto u svetu, neki određeni ovaj proces, kao što je bio, na primjer, u 20. veku početak Prvog svjetskog rata, pa znači da 1914. je zapravo započela i potpuno jednu novu eru, što je bio 20. vek do 2020. po njemu, kad smo imali koronu, pa sad ove sve ratove i uopšte jednu sveopštu turbulenciju u svetu danas. Kako vi kao uspešne žene, ozbiljne mačke, kako bi vas sve nazvao, ne znam ni ja, sa divljenjem, naravno. Kučke. Kako vi, šta? A? Kučke, kažu ne mačke. Kučke. Da. Ja dobacujem ti. Kako vi doživljavate situaciju trenutno u svetu? Koliko vas to dira, koliko vas to tišti, koliko vas to muči? Ajde, Olivera, prvo ti. Reci mi kako vidiš svet danas. Ja ga ignorišem maksimalno, smatram da je to sve napravljeno za glupane. Znači, ja smatram sebe da nisam glupan. Znači, plaše nas. I jednostavno odbijam da se informišem, polu se informišem, naravno, ne mogu da živim u civilizaciji, ja sam totalno informisana, ok, znam da postoji rat tamo negde, znam ovo, znam ono, ali ne ulazim u dubinu, u suštinu, jer vidim da se neko izigrava sa nama, kao što je ova korona nam pokazala, znam da je postojala, naravno, bolest, jasno mi, ne negiram da smo se razboljevali i umirali, ali jednostavno vidim da je to jedna igra zaplašivanja i da to ima cilj, jedan, da te izbezumi. Da ostaneš, znači, totalno poražen kao čovjek. I ja sam podigla jedan zid kineski oko sebe i to me uopšte ne dotiče. Ja sam fokusirana na moj mali svet oko sebe, na moje ciljeve, koji nisu mali svet, nego veliki. I ja samo gledam široko, visoko, duboko i čudim se ovom narodu zašto dozvoljava sebi da ih te stvari plaše. Pa mislili smo da je kraj sveta kad je počeo rat u Rusiji. Ono još traje godinu dana, već traje, niko više ne pominje. U novinama retko ćeš i da nađeš. Po onih prvih dana, gotovo, Nemci će umreti gladni, bit će zima, neće imati vode tople, neće da se greju. Šta sve mi nismo čuli? Ništa od toga nije bilo. Ja bilo u Nemačkoj, ništa nisam primetila, sve je bilo super divno. Bogato, sve. Tako da, ne znam o čemu pričam. Mislim da je to zaluđivanje ljudi, ali ciljano, naravno. Mislim da je informisanje služi za dezinformisanje, a ne i za plašenje. Znači, ako ti pustiš televiziju i slušaš da te neko dezinformiše, ti daje pogrešne informacije da te plaši, ti ideš samog sebe da ubiješ. Ja to ne radim. Neću sebi da činim zlo. Mm-hmm. Idem u šumu da trčim, slušam to. Naučila si mi da ne treba slušam muziku, da. Nego da slušam cvrkot ptica i da trčim. Jest. Čuješ mi? Znači, svašta nešto naučim. Slušam ptice i trčim. Znači, ja ne da slušam ja šta je rekao Biden. Biden ne zna da je levo, da je desno, pozdravlja se u vazduhu, sin mi pustio, sa vazduhom se pozdravlja. I kao šta je rekao Biden? I mi sad, šta je rekao Biden? On pozdravlja vazduh. I ja slušam, pa to je vređanje. A kako onda mi živeti pravedno u tako nepravednom svetu, koje nam sve to nameće, koje nam širi strah?
Pa, meni se sada čini... Meni mi ja sada... širimo hrabrost. Da, definitivno. Bravo. To je odgovor. Širiti hrabrost. Ali vas je malo. Pa i radim onim podcast širi pa hrabrost samim tim što imamo ljude kao što si vi. Yes. I oni zapravo, mainstream mediji, ne samo u Srbiji, nego na zapadu su postali još gori. Znači, naši mainstream mediji su malo trenutno... mekši od, na primjer, austrijskih. Divno. To me raduje da čujem. Neverovatno. Neverovatno. A da ne pričamo o Americi. Da. Pa zato što pogledaj su više ugnjeteni. CNN, pa to je ludilo. Otvor, to je priroda. Ali oni emisiji kao što je Radio Ronin podcast, oni zapravo nama čine uslugu. Jer ljudi ne mogu više da ih gledaju i sve ih više i više ljudi provaljuje da se tu radi o jednoj neistini. Mi možemo u ovom podcastu da kažemo neku neistinu, ali to ćemo reći zato što smo glupavi, pa verujemo u nešto što... Ali to je naša iskren... To je naš iskren stav. Razumeš? Da. I to je fenomenalna stvar. A mi je krenula, pa sam ja malo prekinula. Pa svi smo ograničeni nekom svojom individualnošću, mislim, i svojim okolnostima, i to ne mogu ja sigurno da znam šta je najbolje za sve. Tako da, recimo, ako ja nešto mislim, a neko drugi to ne misli, ja ne bih... I nikad ne bih pretpostavila neko od nas dvoje glup, nego da ja prosto to moje okolnosti mene su uslovile da ja to mislim, a neko drugi to misli. Meni, ono što meni najrevolucionarnije kod mene kod odrastanja, što samo mi se neko sve veće i veće razumevanje i prihvatanje dešava za ljude, što kao paradoksalno u stvari i logično rezultira time da mnogo se lakše odvajam od drugih ljudi. Ono, imam totalno... sve manje me dotiču što ih više razumem. A pre kao što... Bravo, što bravo sam na i... tebe, bravo, bravo. Hvala. Ideš koracima od 7 milja. Meni je trebalo godine i godine da to... Ali evo, kako ja današnji svet onako gledam, mislim, ja se trudim da... ne da se trudim, tako spontano razmišljam o svetu, onako samo ga odzumiram što više i više i više i trudim se gledam najšire moguće ovako ovo što mogu da znam i onda volim ono što, čime ja volim da se bavim je više kao neka svrha, smisao. Mene zanima zašto ljudi uopšte postoje, koja je poenta ovoga i to ja o tome volim da razmišljam, a recimo dnevno političke stvari me nikad nisu zanimale. To ne može na silu, da te nisu me nikad zanimale i nisu me, ne mogu me zainteresuju, a s druge strane, znači, najviše volim tu da što više odzumiram, a svoj život da nekog što više zoomira. Da onako budem jako fokusirana na te finese individualnog postojanja i kao na emocije, na međuljudske odnose. Ja se totalno time bavim, a ostalo sve samo da gledam da ne bude nešto što može da me ugrožava. Ali recimo ono što bih rekla da je sada meni najveći cilj je da se mnogo više povezam sa svojim instinktom nego pre, da ne razmišljam. Mm-hmm. Jer ja kada razmišljam sam tip ličnosti debatnik i onda ja mogu mnogo dobre argumente za svaku stranu da dam. I onda ja tako provodim vreme sa samom sobom. Dam sebi kontrargument i branim to suprotno mišljenje od svog. I ja mogu potpuno isto kao svoje da ga odbranim. I onda sam provalila da to mentalno ne može mi donese najbolje rezultate, nego gledam, znači, to što će biti dobra odluka je nešto što ja osjećam da meni više leži. Možda neću biti u pravu za nekog drugog, ali eto, tako da ja gledam. Tako trenutno živim i sve što izaziva paniku, mislim da je, da nije prava informacija. Mislim da je panika neki osjećaj koji ne može da ti donese nešto korisno, nego mislim da je uvek i isključivo može da bude nešto što te, kao što je kontraproduktivno u životu. Mislim da panika uvijek je pogrešan put. Ti bi zapravo bila dobra advokatica, jel? Ja, pa sve što kažem, mi se slažem. Da. A sad ću da te zamolim baš zbog toga da obema, znači i Nikeji i Mimi, možda na neki način da im daš... Neko zovu ti ludi Srbi. Da im daš, da, di su ti momci? Duđe luda Srpkinja, šta je ludilo? Da možda znaš... Pa ti si bukvalno kraljica, luda Srpkinja, predstavnica ludih Srpkinja. Da, pošto Olivera i ja kad smo pričali pre emisije, došli smo do zaključka da ne samo da smo ona i ja generacija manje više, nego su... I moja ćerka i njen sin generacija, znači ja sam dobio ćerku sa 27 godina, Olivera dobila sina sa 27 godina, a vas dve ste dve divne devojke, tako da vas nazovem, i sad ja... Ja baš želim ne spada da po devojku, nik su znali. Dobro, polako. Ako ti nisi devojka, ja što sam da ja ću? Ja mislim da bi vam jako bilo dobro da čujete od Olivere. Da. A,
šta ona misli koliko je važno da sutra ili što pre imate dete, porodicu, whatever, na bilo koji način. Ja, ajde, daj im neki savjet na tu temu, molim. Nisam ja zna taj, ali ja sam tu baš jako sam. Ja ne volim ja sam gim. Jako majka. Znači, pa što ti kažem? Ja znam to, ja to vidim kod tebe. Vidim ono koje pratim na Instagramu, znači, volim postoji. Užasno sam majka. Znači, moja najveća titula i zanimanje životno je majka. I sad to možda zvuči, sve je sad ovo ludilo, gde sad to reče, ugasi nas i gase televizor. Ja stvarno, život mi na kraju potvrdio da moje jedino i pravo životno delo je taj moj sin. Pa to ti ja kažem, sada, pa zar nije grehota da se njih dve ovakve dve mačke ne ostvare kao majka? Ne, jedva čekam da imam decu, ne bih to, ne može to da se određuje kad će neko imati. Ali da je malo čudan. A da imam čerku, ja bi joj rekla, sine moj, ako nema pravoga, sine moj, ovo da me kad me čuju feminiskinje, jao, to je mene tata govorio, sine moj, mene tata tako zvao, pa ja li ću sine moj. Tata sin. Tako je. Ja bi rekla, sine moj, ili čerko moja po ovom novom. I rekao da bi te dao za tri sine. Ne našla partnera, to nemoj uopšte tu znemirava. Znači, rodi i ja stojim iza toga taman da se sruši svet. Znači, samo imaj dete. Ja to onako nekako baš, sad naravno ako neko ima problem, naravno da to podrazumeva se da ok, naći će drugu svrhu i naravno da život ima i drugu svrhu i naravno da nije samo dete, život i ok, ljudi su ostavili dela koje pamtimo, ne po detetu nego po umetničkim delima i po ne znam šta su sve stvarali u životu, ali moje životno delo ništa od ovog nije i sve što ostane iza mene prah je u odnosu na moga sina. Slažem se s tobom. Ja ne volim ove ginekologe iz hobija i da se to neko bavi moja matericom, meni se to ne sviđa. Pa zašto? Nije to materica. Pa to, kao ginekolozi iz hobija. Znam, ali Olivera i ja imamo neko iskustvo. Olivera imamo neko iskustvo koje vi nemate. Imati dete i iskustvo. Razumeš, jednoga moje sedi tamo nešto kucka, tvoje. Pa ne mogu na silu, ne možemo. Niko ti ne kaže na silu, nego kad ne ide, ne ide, kad ne ima šta sad. A šta ti ne ide? Ne ide ti da nađeš partnera ili ne ide ti da imaš partner. Dete? Šta od ta dva? Šta te, to bi volala da znam. Da ti ne ide da imaš partnera, to razumem, to je super. Ok, odgovor. A ne ide ti da imaš dete, to mi razjasni, na primjer. Ja potičem iz porodice, hrišćanski sam vaspitan i volila bih da imam porodicu, volila bih da imam dom. Ne bih to volila samo da rodim opcija. Sebi, ne volim to rodi sebi, ne znam što to znači rodi sebi, ja živim sa, ne, ja sam samohrana tetka. Ne, to nikad nisam rekla rodi sebi. A kažu stalno. No, pa kako to onda ja sam samohrana tetka, živim sa Mašom, u čijem odrastanju učestvujem i vaspitanju. I sestra živi sa mnom, ona je samohrana majka. Tako da je, mislim da je to jako teško i oseti se prosto da fali tu otac i onda ja bivam taj otac. I prosto, ne znam, uvijek sam volila da imam porodicu kao što je bila moja porodica. Da smo složni, da sve rešimo zajedno. To je robovanje predrasudama, Mila. Okay. Pa nije, ali tek tako da sad samo rodi, aj sad makar s kim i zato što teče vreme, curi sad, ne, biologija nisam sada, i ostalo, nisam to ne bih. Pa nećeš ti roditi makar s kim, razumeš, ti si i pametna i lepa žena, šta sad razumeš, mislim, a? Pa, šta si se zbunila? Znaš kako je rekao ove? Možda se uhvatili da ne. Znaš, šta je meni super. Bebu da rodiš! Ja volim samo kada neko kaže za sebe da je pametna, znači, treba uvek sumnjati. Ja volim da neko da mišljenje na ovu temu, samo da saslušam. Mnogo volim da znam šta drugi ljudi misle. Čujem da je to dobro, ali, na primjer, nikad u životu ne bih osjetila potrebu da nekom objasnim svoje. Na primjer, tu ono kao, recimo, baš pa ljudi stalno očekuju da im se objašnjavaš, znaš, zašto nisi udata, zašto nemaš dete. Mene muškarci često pitaju, da, zašto nisi udata, zašto nemaš dete. Neke stvari možda i ne možeš da objasniš, niko ne zna sa čim se ja nosim, možda sam izgubila, možda ne mogu da imam, možda sam bolesna. Sad lupam i ja, nebitno. To su baš nezgodne teme i zato ja njih sve zovem ginekolozi iz hobija. Jer to me često pitaju. Ja volim to, volim sve da čujem ono kad mi kaže, naravno imam drugaricu koju se zovem, nikad neću imati decu, kraj priče, ko zna koje su to traume, da one se tako osjećaju. Da. Isto i saslušam i to je to okej, okay, skroz, ona ima to mišljenje. Ma iskustvo da volim decu, živim sa dete. Da, mnogo volim da čujem šta drugi ljudi misle i to je to. Nikad ne bih osjetila kao da je to... Ali zato što si baš mlada.
Ma ne može niko da te ugazi. Ne, Mila, ne može niko da te ugazi. Ti imaš stav, ti si odrasla ličnost, si imaš stav, ti tačno znaš šta ćeš u životu da uradiš. Ovako pitanje ne može da te uznemiri ako imaš stav i ako znaš tačno šta hoćeš. Znači, meni mogu da postave 101 neugodno pitanje, nema neugodnog pitanja, jer ja tačno znam šta ću da odgovorim, šta osjećam i šta trebam da uradim. Znači, neugodno je pitanje kad nisi siguran šta radiš. Zato, ako si sigurna, nema neugodnog odgovora, jel stojiš iza toga. I to je tačka. Ja sam te pitala samo da vidim da li ti, znaš, želim, ali delovalo mi je da nisi sigurna. E, samo zato sam te to pitala. Pa da ne želim? Da, ne, kako ne želim porodicu, to, decu? Mislim, pitala sam se samo da, da li je razlog, da li ti jača je odluka kad kažeš ne želim da imam dete. To mi je poštovanje, imam veće. To je čvrsta odluka želim, i poštojem je. A ne želim ili nemam dete zato što ne mogu da nađem partnera, to mi malo neozbiljno. Ja bi tog partnera šutnula, bre, ova, bam, i gotovo. To ćao. Nekako navijam za tu damu, ako ne, naravno da je idealno da ima mamu i tatu, dete, pa uzmi svaku knjigu psihologije, taj negde model oca, pa ja mog oca sam obožavala, ako pročita knjigu, zaljubit će se u mog tatu. Znači, ja isto maštam, volim, to sanjam, ja bih volila da moj sin doživotno bude u nekom braku i petoro dece i svi, to sve je idealno, ali... Ako mi ne ide, ne može, odmah plan 2. Ja uvijek imam A, B, C, D, E i F. Tako da ja ne sudim nikako ženi koja kaže, vidi, ne zanima me dete, stravično poštovanje. To je čvrsta, tvrda odluka, zna zašto ima. Bravo, ako je tako, ne bi joj menjala stav. A ako bi ona zbog partnera nekog razmišlja, ispusti dete, ispustila žena, greška. Kako sam to... Biće, malo... sreta nikad okaskuje. Kako sam to... Za tebe sam siguran da će biti, za tebe sam siguran. Ja sam 100% siguran, ja imam intuiciju. Dobro, vi sam će gledamo privatno i drugara. Jesmo, jesmo, ja sam siguran. Naravno, hvala Bogu. Sad i medijski je pritiska. Ne, ja čak kontam, znaš da je ona tu malo... Medijski pritisak sada. Ja kontam da se ona možda osjetila malo nesigurnom, zato što generalno kod nas na Balkanu... Sljedeće je to beba ovde da u Roninu. Da, barem je, da, 100%. Barem je, znaš, kod nas na Balkanu je to malo upoređeno opet sa Zapadom, gde sam eto ja proveo veći deo svog života, ti je malo ono u fazonu nekako kad, ne znam, momak nema devojku, devojka nema momka, ovaj nema ženu, ovaj nema porodicu, znaš, i to malo onako kod je šugav. Da nekad ljudi posmatraju, je li tako da je to kod nas? E, mene to nervira, zato govorimo ovako. Znaš, malo smo tu, onako, odnosno, ta neka većina ljudi... I ti kažeš totalno okej sa mohranom majkom, i onda neko kaže, pa baš su svi različiti stavili, to je zanimljivo. Gledaju te kao da manje vrediš. Da. Ili se pitaju, pošto prosto, znaš, šta je, znaš, sad s tim čovekom, ili sa tom ženom, ili sa tim onkom, ili sa tom devojkom, znaš, ono, mora da ima neku falinku. A šta je sa ljudima? Pa ja to ne mogu prihvatim. Ja sam protiv toga kad kažeš to. Pa šta je sad? Mene neko gleda kao manje sam ja, slaba sam zato što sam ohrana majka. Gledaju me ko hajduka. Moj život, ja delom drugim pokazujem da sam hajduk. To ti je to. A ne ti majčinstvo. Gledaju tako kako ti odlučiš da te gledaju. Kako ti odlučiš i tvoja dela iza tebe govore ko si ti. A ne to da li si samohrana majka ili nisi. Pusti to samohrana. Znaš, ako sam samohrana majka, neka milionerka. Znaš kada će nju reći jadna. Uči vidi ovu kučku milioner. Znači, ali još smo mi u balkanskom primitivizmu, još te da žena da doka, žena, nemoj žena da daje, nisi rađala. Ne znam, nemoj žena da daje samo materijal za taj balkanski primitivizam. Ako žena odgovori jako, Boga mi i ovde prepoznajemo jako. Meni je meni se čini da imamo, biologija je mnogo jaka i mnogo utiče na nas definitivno, to što prosto je nekako u našem DNK, ne znam, da moramo se razmnožavati. Ja bih otišla na toliko osnovno nešto. Da. I kao zato je kao što Olivera kaže, on ima toliko zanimljiv život i to, ali najveće zadovoljstvo osjetila od toga što je ispunila biološku, ono, poziv bukvalo prirode, razumeš? I onda je to meni mnogo zanimljivo, ali mislim da je to nešto što treba definitivno da poštujemo u sebi, ali mislim da je sve, ceo napredak u istoriji se desio tako što je čovjek kontrirao prirodi. Ali po meni je to plivanje, lepo balansiranje, kao ti kontriraš prirodi, ali poštuješ, ali kontriraš i tako, ja mislim da tako nastaje napredak civilizacijski, ono, tako što čovjek malo ode, uvek, ono, provocira ono što mu je zadato. Tako da mislim da je ovo današnje vrijeme meni prelepo, ja obožavam individualizam koji se danas ovoliko neguje, mislim da ćemo svi imati
na primjer, uopšte ne mislim da svako treba da ima isti životni put. Baš ono tako daleko je od toga. To što je prelepo. Da svako, i svako ono što mu se desi, baš je to i trebalo mu se desi. Mislim, tako, sad ja možda idem u budizam. Ne, baš je tako. Znaš što ja kontroversijem? Evo moj slučaj. Ja sam sad ušao u drugo poluvrijeme svog života. Pošto planiram da živim preko 100. Onda sam ja učekio. Ušao sam u drugo. I mogu znaš sad onako i iskren sam prema sebi da budem kad se pitam te neke veze, znaš, koje sam imao, koje su tu, neke su uspjele da traju čak i po par godina. Kako to rekao, ja po par decenija. Ne. Ali, znaš, umem sebi da priznam sada polako da sam ja generalno čovjek koji je u onoj grupi onako malo nekih bon vivana i malo promiskuitetnijih tipova i da je generalno to bio suštinski razlog zašto ja sad nisam ostao da živim s jednom ženom, sa njenom majkom ili sa bilo kojom drugom ženom ceo život ili 20 godina ili ne znam ja koliko. Jednostavno takav sam i šta sad ja da radim, razumeš? Najlo se samo zaživjeti u skladu sa sobom. Bože, čini mi se to jedini cilj. Samo da provališ taj svoj instinkt i to, a sad pravila ova služe da bismo mogli se organizovati. To očekivanja, to šta najviše ljudi radi, normalnost kao bilo koji koncept. To služi da se ne shvata kao napad na sebe, nego to služi da bismo se mi bolje organizovali. Znam šta se očekuje i to, ali ja ako iskačem iz toga, uopšte me neće pogađati to što, mislim, kao, naravno. Zakoni su tu da ih kršimo. Da, jeste, tebi treba da nevaljalac. Jedan totalni nevaljalac da pokvari emisiju. Moćne žene stvaraju svoja pravila. Živjeti u skladu sa sobom, biti dobar sa sobom, onda ćeš biti dobar i drugima, a doći će i Nikejna beba polako. Zakoni... Kad Bog da. Ja nisam promiskuitetna uopšte, čak šta više dosadna u svojim vezama, a vidiš nema braka. Uopšte ne iz tog razloga, nego ne mogu sebe da zamislim. Evo, i tako nepromiskuitetna i tako verna osobama nekim s kojima sam bila, jeli? Ja ne mogu da zamislim, deluje mi nestvarno da sam, sad se ovo antipropaganda ružno da kažem, ali mislim da ja kao ličnost nisam mogla izdržati u jednom braku od 20-30 godina. Nije bilo moguće. Nije. A ne zbog tih partnera, jer sam morala da imam, ne znam, jednostavno mi to nije prirodno, čudno je, ali ružno što to kažem, jer se zalažem za porodicu, navijam jako za porodicu i za parove, bravo, ali ovo je samo moje, bravo. Tvoj instinkt, ovo je samo moj taj instinkt i da Bog da ne bilo ovakih žena. Evo i ovakvih muškaraca koji se... I da Bog da ne bilo ovako kao što ja sam probao, moja Olivera, daj Brazilku, daj Srpkinju, daj Austrijanku, daj ovoga što je bilo Slovakinja. Ništa. To sad govorim o ovim nalotkim, poznacima na ovde, dužim vezama, ali... Ništa. Osta smo ti i ja sami druži. Osta smo ti. Zato smo se uvatili ove dece i kopija blota. Dobro, nismo se ni samo dece uvatili. Uvac ili smo se ti i ja sve mi sači. Ali ja to kažem jednu prečiju što kažem im i to sam samo ja i pričam samo u svoje ime. I nikako ne propagiram to. Čak... Čak imam poštovanja za te porodice koje su se održali, imam nežnost, blagost, dragost, divim im se. Bravo. Kako je lepo kad ostare dvoje ljudi pa ih vidiš, pa piju onu kaficu, pa im lepo, pa joj moji roditelji ti, kako je to bilo, čitava jedna idila. Ja, i taj odnos nije bio idila, nije moja mama bila zaljubljena u mog tatu i tata je voleo mamu više, mama je bila malo samoživija nego tata je bio srce dati. Znači imali su oni tu jedan disbalans, ali... Našli su se u toj priči i bilo je lepo gledati ih kako su to ostarili i divno je, romantično mi je to. To mi je američki film, blago njima i kako mi je. E sad, što sam se rodila ovakva, nisam nija kriva. Nema te romantike i te kafe, nije šanse bilo da je bude i da nije bilo kriminala. Jednostavno, ti si imala sjajnog oca, meni moj otac recimo napravio problem pri izboru partnera zato što te nauči da ne pristaješ na što, kako kažu, na manje od onoga što zaslužuješ. Moj tata je zaista meni i dan danas, da ne preteram, Bog. Ali... Da ne preteram, ali... Bog. Pa preterala si. Ne mogu preterala se, da ne može više. Znači, da kažem osnovni u nekim izrazom Bog. Eto, meni je tata isto bio problem. Upišem to u knjizi, ali ja sam donela svoj izbor. Moj tata, kad sam prvi put dovela svog muža da ga upozna, ja kažem, tata, vidiš da smo isti. Ja u entuzijazmu silom bila sam potrasno zaljubljena. Uši su mi se crvenile koliko sam bila zaljubljena. Gledala sam tog mog muža kao...
da ne preterujem Boga. I gledam ja tako zaljubljeni da ovdje kako tate, a on je egocentrik, ekcentrik, ludak, filmski ludak. I sedi tu, em dugu kosu neko ima, dragi Bože moj tata po PS-u, po standardu, ništa mu nije, sem je niži od mene, tati to isto ništa nije normalno. Em neko obučen, čudnova to uvek i dalje, i danas je ekcentrik u oblačenju. I moj tata gleda i kaže, joj, Oljka moja, to je jedan jebivet. To je bila. I posle toga, ja sam jedno 20 godina kasnije, kad sam trebala da opišem svoga supruga u knjizi, koja bi definicija bila, ali prava i jedina, to je bila jebivet. Znači, moj tata doneo posle 30 sekundi. E, ali ja, iako silnu ljubav sam imala za tatu i poginula bi za tatu, ali imala sam stav i u tom trenutku, ne. To je bio moj izbor i gotovo. I to je poštoj, to. Da. A interesantno je kad smo kod dece, tvoj Nikola prosto očekivalo bi se, pošto je majka bila u tom kriminalnom miljeju, da je neko razmaženo dete ovako, onako, a on ne znaš da li je lepši, da li je finiji, da li je kulturniji, da li... Jo, ja sam tako ponosna to moje dete da nemam više reči da kažem koliko, baš zato što je imao takve izazove, pokazao je da je jakog čvrstog karaktera u nekim neverovatnim situacijama i to me čini ponosnom. Sin mi muško u oba vremena kad malo muškaraca, pa sam i zbog toga ponosna, ali možda ta zla vremena u kojima je on obitavao su ga doveli da postane ratnik. On je od malena postao ratnik i zato je sad takav. Ja sam ponosna mnogo na njega. Ja sam mu ta zla vremena priredila, ali vidiš, svako zlo ima svoje dobro. Tako da ne možemo samo da kukamo za životom. Evo, ovo zlo mi je donelo to loše. Jeste, donelo mu i strepnju i neizvjesnost i neku frustraciju sigurno i muku. Ali mu je donelo jednog ratnika koji sada, to su mu benefiti neki. Sve što ti loše život donese, donese ti benefite. Ali ide kroz život isto tako srčano ko vi. Kao da je moj klon. I također ima stav, kao ja. Jako smo vezani, bliski smo. Naravno da sam u nekim segmentima uticaj, na čuje me, ali do jedne tačke, kao ja mog oca. Da, volim ga, sve moj otac i sad postoji u meni, ali onog trenutka kad se neka tiče moje odluke, mog posla, mog života, moje emotivnog stanja, ne postoji. Takav je moj sin. Donio odluku i donosio ih je sa devojkama koje se meni, na primjer, nisu sviđale ni malo, ni jednog sekunda nije bilo upitno da li on hoće. Video je, nije mu prijalo što meni se ta, na primjer, devojka ne sviđa. Osjećam nelagodnost, ali ne. Njegova odluka je ta devojka i doviđenja, prijatno. I ja sad to jako poštujem. I divim mu se što je takav. Bravo. Još da daš otpor majici ovako koja dosta i onako dosta sam autoritet u njegovom životu bila i lider i nekako sam delovala moćno i govorila sam istinu, često sam bila u pravu i rekao je ne svojoj mami. Tako da recite ne. Da, to je mnogo važno za odrastanje. Mnogo za odrastanje i kad je mama jaka i kad recite je uspešna i pametna i kad daje dobar savjet, da imaš nekad svoje ne. Pa iz tog ne, moj sin je naučio nešto mnogo dobro, da. Tako, da, i pogrešio na svoju odgovornost. Brate, i pogrešio na svoju odgovornost i preuzeo. Najbitnije je da dete naučiš da preuzima odgovornost. Za sve što će doneti odluke, samo da preuzme odgovornost, kaže moja greška. Ćao. I da istrpi tu grešku. Kad si spomenula ratnika, da spomenemo jednog pravog ratnika koji je moj prijatelj, brat i biznis partner u ovoj priči. Zove se Miša Bačulov, on je ovaj Ronin ovdje, pored mog prezimena. Ja i Miša smo se dogovorili, znaš, da ovim emisijama koje su posebne, znači žene su zakon i koje Nikea vodi, da je uvijek jedan od nas, sad u zavisnosti koji je u mogućnosti co-host te emisije, jer ovaj Radim Ronin podcast vodim ja, Miša mi bude uvijek kao co-host. I on je ovaj čovjek koga jako volim i pozdravljam ga sad odavde i žao mi je što nije stigao da dođe bar malo da nas gleda, možda se još pojavi. Volimo te, Mišo. Da, a apropo ratnika i ratništva i mladih ljudi u današnjem svetu, Rogan je to rekao u svom podcastu, mislim da je on to čuo od ovog Petersona, koji je rekao da čovjek može da bude baštovan ili ratnik. U pozitivnom smislu jedno i drugo. Ali u svetu kome živimo, bolje je biti ratnik u bašti, nego baštovan u ratu. Znaš, to ono, ili tako? Tako da, znaš, ono, kontam da je to u principu neko kvintosens, znaš, kad čovjek odlučuje kakav će da ima stav prema svetu u kome živi.
Ja sam apsolutno neko ko je poklonik istočne filozofije, religije, budizma, svega i svačega. A, inače, ovo što nosim oko vrata mi je dao tata od Ume Turman, by the way. Robert Turman, moj veliki učitelj koji je profesor hinduizma i budizma na Columbia Univerzitetu u Njorku pre dobrih 10 godina. Znaš, i onda uplivam nekada u tu priču, znaš, kao, ma jebeš sve, znaš, daj da ja tu bonsai sečem, ali ne mogu dugo da izdržim. I onda odem kod Miše u klub i zapravo tek tamo kad se dobro izlevam s onim njegovim klincima, kickbox, box, whatever, znaš, onda se osetim onako oslobođen od svega. Eto, to sam morao da kažem, da spomenem Mišu, a zaboravili smo da spomenemo prijatelje emisije Kregatin. A, ljudi, to vam je najbolji produkt, najjači produkt koji možete naći na tržištu. Ako se bavite sportom, sve je u opisu ovog videa, promo kod i popust ćete dobiti ako upišete Radin Ronin. To je bio moj kratki intermeco. Ikea, nastavi sa... Ovo ćeš da završamo? Neću. Uživam. Toliko mi je lepo da ne Možda želim. Možda bi gošće išli. Ne, meni je prelako. Kuća. No, ma i njima je super. Super nam je. Šta te još zanima? Tražete na Euroviziji? Mene? Mm-hmm. Molim? Stvarno? A to se to uvijek zezaju, ono, moji fanovi. To je bilo kao... Što kao, zezaju možda? Pa, tako, pa da, sada mislim, sad shvatam da je to zapravo mnogo širi koncept nego što sam ja pregledala uvek tu Euroviziju, to kao da je neki, kao da mora da neki kliše, ono, očekivane pesme za Euroviziju, to sada se to baš je otišlo u neku abstrakciju, sviđa mi se to. Sa ovom prošlom pesmom me po prvi put zainteresovalo sa konstruktivnom, tako da eto. Odlično je, to je tako dobro bio, ona uopšte, ona je genijalac. Yes. I nju smo gledali na Exitu. Super. Sa velikim ono, uživanjem i zadovoljstvom. Tako da, ako zna, ako bude prostora za neku moju vrstu umetnosti, to je sve meni zanimljivo. I to bi bilo to neko novo iskustvo. Širiš prosto, širiš ovaj dosadašnje okvire svoje i to je to. Da uđem ja na binu, na motoru, kao da uđem Pink Panther. Zamisli to! Pa zamisli ja! Why not? Olivera, molim ti, zamisli imam novu spot. Pa što? Ja kao na motoru, kao luda, promičem, kao ljurem. Šalim se. Pa ne, tvoj izlazak na njenom koncertu bi bio ovo bilo. Šalim se. Mogu ja nazad na motoru kao dve pauše. Ja najveće, ali Olivera zamisli u spotu koji je glumi onu kliše, potpuno površnu verziju pljačkaša. Znaš ono? Mama, sa kecanjom. Imaj debele. To je još bolje. Se kontra od onog što sam ostavila za sebe. Ja sam bebama. A kakav iskustvo nosiš sa Exita? Pa sa Exita, ja sam uvijek prije išla na neke manje žurke i manje nastupe i uvijek sam bila tako neki, ono, ne znam, voljela sam te tog tipa dešavanja, recimo, a bila sam u ono šta, mi da idem na festival, tamo se guram sa milijun ljudi u prljavštini, to baš mi je, od uvijek mi to nekako delovalo naporno samo i sve, i po prvi put odem na Exit, zato što sam nastupala, jer sam tako prebila ovaj, ne znam ni kako to nazovem, zatucana. I onda sam, i odlazim tamo i čoveče, kad je mene preplavila ona energija, kad sam ja shvatila koliko je zapravo mnogo to veće od higijene, tih mojih gluposti, površnih. Znači, to je mesto gde je došlo nerealno mnogo ljudi sa namerom da se dobro provedu. I to je energija koja se tu desi je stvarno. Znači, to nije nešto što neko lupa kada ode drogiran ili tako nešto, nego je to kolektivna energija, je ozbiljna stvar. I zbog toga ljudi idu na nastupe. Postoji razlog. Ne bi ljudi išli na te stvari u tolikom broju da ne postoji nešto stvarno magično desi tu. Tako da sam po prvi put osetila da je mene ovako talas nečeg prelepog samo preplavio kada sam došla tamo, i onda sam odmah posle svog nastupa lepo otišla na tuđe nastupe, pogledala druge stageve malo i to, i videla sam da je to stvarno, stvarno fantastično iskustvo, i sigurno ću da odem i ovaj a da nastupa. Imam još jedno pitanje. Ja sam tebe nakon tog nastupa na Exitu zapratio na Instagramu. I onda sad... Kao, što nije ti to... nisi mene? Ali nisi to mene. Ne, sad će. Pa dobro, ima vremena. Još sam mlad. Mene mi je prati. Da. Djeco, zapratite. I onda sam, znaš, i onda nije sad to bio klasičan stalking, nego, znaš, ono, iskačeš tamo, razumeš, napratim, imaš nešto puno ljudi. Nije bio klasičan stalking. Da, i onda, znaš, sad ono, vidim, bila si nešto jako dugo u Crnoj Gori, u Boki Kotorskoj. Da. Sad mene je to zainteresuo, zato što sam ja tamo rođen.
znaš, prelepo, da, u Kotor, odnosno u Dobroti. Otac mi je bio psihijatar i tamo ima čuvena čovjek. Duševna bolnica u Dobroti. Da, znam, ja sam ti tamo mještanka. Vidio sam da si bila jako dugo nešto. Čuj, ja, vidim, ono, ja sam odrasla tamo isto. Mimica, opa, septembar se opalila, ona negde u bijeloj. Bijela ili nešto, pa oktobar se kupa, ono nešto. I onda, znaš, pošto ja nisam sad, znao sam konto, pa si ti od Dande ili si iz Beograda, ja sam ono totalno, znaš, ono, nisam više bio kao siguran. Kao da sam od Dande. Ja sam tamo odrasla, nisam rodom odatle, nego je moj dada napravio tu kuću pre nego što smo se mi rodile, tako da smo mi išle stalno kod babe i dede i onda smo tamo provodile po 4 mjeseca, mislim, koliko god da uspemo zbog škole i to, i kad smo bile male i više, i onda sam ja praktično tamo odrasla, meni su prijatelji detinjstva isto Dande koliko i ovde, i predivno mi je, mislim, to je moja, ono, ne, kako kažem, neka oaza u ovom, u svetu celom. Mislim, Prčan je vazdušna banja zvanično, tako da jako, još uvek, hvala Bogu, nije uopšte izgrađeno mnogo, vjerojatno će biti, jer je sad Blue Bay, onaj hotel, baš popularan tu i sve, ali to je, to povezivanje s prirodom koje mi se tamo dešava, mislim, iza mene je samo brdo, Vrmac, ispred, mislim, planina, ispred mene je samo more, i to je onako prvo jedna livada velika, pa more, i to je nešto, tu shvatiš, recimo, to koliko je važno, mislim, i to iskustvo u odnosu na ovo gradsko iskustvo koje imamo, i to je, tu se to, kada sam par godina propustila zbog svojih obaveza i malo, i kad sam bila, ono, buntovna, neću da imam sa porodicom da sedim tamo kao dosadno, i to, kad sam bila klinka, onda sam shvatila koliko propuštam. Kad sam se vratila, je rekao, čoveče, pa ja sam onda krenula u depresiju da upadam bez ovog. Da. E, baš sam naviknuta na to. Obožavam. Ja volim isto. Mada sad, znaš, pošto uglavnom prijatelji su mi, uglavnom tamo Pržno, Režević i to, onda budem tamo uglavnom u tom delu, ali moram da odem do Kotora. Da. A pre emisije sam razgovarao sa Oliverom koliko ona i ja volimo Atinu. I koliko volimo i Tursku. Da. Sad ja ovo što radim, moje s delfinima, znaš, onda provedem cijelo leto ili u Atini ili u Turskoj. I ono, pa ja nisam ranije išao. Samo sam zbog delfina završio u Atini pre par godina, prvi put u tom njihovom delfinarijumu. I ono, tako sam se primio. Ma, to je zemlja blagostanja, najbolje ide. Je li tako? Kako su tvoje iskustva? Ma, nemam, ne, nestvarna je to zemlja. Ako neko želi da uživa u životu, ali mora da ima prihod neki, da nikako da ide tamo da radi. No, no. Tamo ne smete da se zaposlite, plata neće nikad sići. Znači, ako si sposoban da zarađuješ, a tamo da živiš ugodno, ne postoji, nema zemlje koja može da joj parira. To je, i narod je tako prijatan. Oni su bezbrižni, oni su lenjivci, prijati kad su okolo lenjivci, mediteranski narod, zdravo jedu, zdravo žive 100 godina, babe i dede kad umre, u mojoj drugarici je sad umrla baba u 97. godini, kaže, ode mlada Olja. Oko 97. Znači, što je nama 67, kad ti ovdje kažeš, pa nije trebao još 67, treba je bar do 75. Da. E, tamo je 97. Znači, 103, već je, tu bi moglo da se kao ugasi život. Znači, nestvarni su, žive bezbrižno, ne vole da rade, uvijek imaju šta da kažu, filozofiraju, piju one kafe po cijeli dan, nestvarno, ali to je jedna energija fenomenalna. I osjeti, znači, se svuda, osjeti se svuda. Oni su dobro čudni, nema onog stresa, ogroman grad, yes, gužva, ali nema onog besa koji osjećaš ovdje kad se voziš po Beogradu, to je, hoće da se pobiju, hoće da se psuju, hoće da te biju, nema to, bezbrižnost jedna na maks. I osjeti se, znaš, sad, znaš, ljudi vole da kažu ono kao kliše, kao nisu to ti Grci od onda, ne. Maks. Osjeti se taj duh antike, osjeti se na svakom koraku to što je, da je to bio centar sveta pre 2500 godina, i to je savršeno. A voliš i Tursku, Turska naravno sad doživjela ovu tragediju, neverovatno. Žao mi je, baš ali mi i meni isto strašno. A jako sam ih zavoleo. Pija isto, pitom, jedan narod, sve kontra od onog što smo učili u epskim pesmama, dođe Turčin sa brčinama, posjeće nam glavu, jako jao nama, zavoleo, sve kontra, ali odgani smo u tako nekom kliše u fazonu, zato treba putovati, zato mladi ljudi treba ruše barijere, prvo da obiđu ove naše, sve ove zemlje, ove pored, jel, koje su nekad bile bivša Juga, da razbiju te glupe predrasude, da ih truju s nacionalizmima, prvo to da sruše, pa kad onda da idu dalje, da upoznaju sve, da upoznaju ljude, koliko, to je toliko dobro čudan narod, toliko su, znači, ma neverovatni su, imam strašne iskustva s Turcima, znači. I ja se sjećam, čak, moja bivša devojka
je imala kombi, znaš, živjeli smo u kombiju, znaš, kad ona, kad kažeš već da sam ovaj kombi ginekolog, eto ti ga. I tad sam bio jako stvarno srećen. Imali smo Volkswagena. Ovo je nešto on izmislio, kombi ginekolog. Ne, ona meni rekla da sam ginekolog iz kombija. Iz kombija. Ja sam razumeo iz kombija. Ubacili smo iz kombija. Ne, ja sam stvarno rekao, šta priča ova žena kakav ginekolog iz kombija? Ali ja s tim imam sjajno. Eto, posjetila te na tu romantičnu vezu, zato ti veze nisu baš trebali toliko dugo da ćeš u kombiju da živiš 10 godina. Moram da vam ispričam. U kombiju baš par mjeseci. Imam čak na ovom našem kanalu sam snimio. Imam na ovom našem kanalu, snimio sam vlog o tome sa ostrava Evije, koga zanima da pogleda. Na našem kanalu naći će tu epizodu Evija. Mi smo, sećam se, imali smo par slobodnih dana i onda kao, ajde da se maknemo, iako živimo na samom moru, imamo taj stan, razumeš, tamo sve, gledam samo u more i u zvezde i 20 mačaka divljih koje su okolo, sve, svima sam im dao imena. I sad odemo mi na Eviju. Bila si verovatno, nije bitno, pređeš samo trajektom iz Atine i onda op, kombijem preko brda i nađemo neku plažu koja se zvala Agios Paraskevi. Nema nikog, ali pazi, plaža dugačka 500 metara recimo. Niko, sami mi. I bukvalno parkiramo taj kombi na pesak i tamo smo tri dana i tri noći. Pa to nema cenu. Apropo onoga što ti kažeš da mladi samo treba da putuju. Samo da putuju. Ja sam otišao da živim u Brazilu, a posle vojske imao sam možda, pa da li sam napunio 20 godina, ne sećam se. I još se nisam vratio s tog putovanja. I mislim da je bila najbolja odluka koju sam... Pa naravno, samo da putuju. Tako ruše predrasude. Pod jedan, da sruše predrasude i ovo što u čemu žive. Znači, to je prva tačka. Znači, rušenje predrasude je putovanje. E, posle idemo dalje, gradacija rada. I upoznavanje drugih kultura, jezika, odmah padaju običaja, predrasude, ne, odmah zavoliš te ljude gde živiš, kulturu, hranu, muziku. Odmah se približiš nekom narodu, osjetiš nešto. Svaki narod ima nešto svoje, specifično, kao i svaki čovjek. Svaki je čovjek unikat i priča za sebe. Na istraženo područje treba sretati ljude. Koliko lepih stvari od svakog možeš naučiš. Danas sam od tebe naučila to za slušalice. Ne, muzika dok trčimo. Crkva, no, pica. To sad jedino što sam naučila. Ne, pa dobro, evo, u kratkom periodu... Malo li je, u kratkom periodu nešto što ću zapamtiti. Da, I upražnjavati. Ja sam to prihvatila kao nešto što ima logike veoma. Da. Eto. Mnogo dužna sam da kažem nešto vezano za Oliveru i da joj s ovim putem javno i zahvalim ovako pred svima. Ima jedno 5-6 godina, ja sam živjela u Švajcarskoj i kao mladi novinarki bilo mi je teško da radim intervju jer sam morala pismenim putem, pa onda sagovornik baš neće da ti piše mailove, neće da ti odgovara, mora da vodi računa o pravopisu, opterete se i dosta njih me odbilo za intervju. Olivera je jedna od retkih koja mi nije odbila, poslala mi je knjigu sa posvetom i ja sam tu knjigu pročitala, onda je postavila pitanja, onda je odgovorila i u tom momentu je meni značilo zato što je napisala hvala vam za pitanja, lepa su, sigurno ću odgovoriti konačno da je neko postavio smislena pitanja bez... Pa da, u tom periodu su mi jako dosađivali uvijek ista pitanja i ja sam najzad osveženje doživjela prava pitanja da izađeš kiše, a non stop, koja je najveća pljačka, koliko ste para uzeli, koliko zlata, bla, da, trivi. Dođavola više, znači dođavola sve. I htjela sam da kažem koliko je važno u tom momentu kada vam, kada Olivera vam pruži podršku i kada kaže važi, odgovorit ću, poslaću, hvala vam, super je sve. Aha, i meni je to zaista značilo. Jesi svesna tog svog utjecaja i da li se nekad umoriš od silu utjecaja? Olivera je brat feminiskinje na aparatima. Olivera je brat, to je to i uvijek sam bila. Ne prema tebi, nego prema svima i ceo život. I imam nešto u sebi da me naročito inspirišu nekako ljudi koji nisu, ne znam, nisi bila u tom trenutku neki eksponirani novinar, bitan, najbitniji, nego si pripadala nekim koji su novi, mlađi, bolje. Yes. Ja volim da pomognem mlađe, volim nezaštićene, volim slabe, volim sirotane, volim. Imam, i to moj sin ima, ja sam jako ponosna na to. I u koštat ću da se i u fajt ću s nekim jačim od mene i opasnijim lako, a sa slabijim nikada. Njega ću da propustim i da mu pružim ruku i to imam. Zato što si empata, ali ti tereš to nekad?
to što sam empata, ne, ja sam jako ponosna. Pa sigurno da jeste teret biti empata, kako nije? Ti to sve preživljavaš, doživljavaš sva što je kroz mene prošlo i razočarenja silna, kad toliko voliš, onda se toliko puta i razočaraš. Ja sam to osjećala tokom života. Ali sam ponosna što to nije izbledilo. Ta iskustva života te kasnije teraju da postaneš oštri, da ne daš da ti priđu ljudi, da emocija toliko ne širiš i ne rasplinjuješ. A ja sam ostala otprilike ista. Volim što volim i podržavam to u sebi i širim tu priču da ostanemo svi empate do kraja. Emocija, nagradite Bog na kraju sa tim što si bio empata i dobar i pružao ruke i ne pruži ti taj neki kome si pružio, ne očekuješ, ja od nikog nisam nikada očekivala, ali ti otkrine neka vrata kad si takav i kad daješ i kad pomažeš i poklanjaš, otkrine ti neka vrata koja nikad kad ne bi mogo sam, ma kad se najmanje nadaš, koja nikad ne bi mogo sam, to su neka vrata koja ja nikad nisam mogla da otvorim i meni su se otškrinula i baš u nekim trenucima najbitnije u mom životu, a to su bile te podrške. Olivera je brat. Jesi ti empata? Pa ne znam, meni je taj termin malo onako, mislim, sada ja tripam da su svi zapravo empate, ali sad ono nisu. Pa ja mislim da to ono možda, sad, možda ja nisam. Možda je to poeta. Jesi. Pa ne bi ti možda samo ne bih baš znala definiciju eto tog termina. Možda to, pošto se baš onako mnogo koristi danas za baš razne stvari. Sam čula da ne znam možda što tačno znači to. Ma stvarno ti to otpor, ti si buntovna i slušaš non stop empata i onda ti to stvara otpor. Tako me provalila, ovako ne mogu da verujem. Da vidim, onda što se dešava, ja sam trebala. Raskrinkala. Da, psiholog, ja sam sa mnogo problematičnim likovima celo život. I kad sam ja mogla njih da u nekako stavim u vrstu neku, jel, da funkcionišemo kako treba da svim bude ugodno. Da oni funkcionišu. Ti moraš da budeš, znači onda... A da nisi otišla u te vode, da bi otišla u psihologiju? Ne bih otišla u psihologiju, ako psihologija, ja volim pare, ljudi moji. Jedino sam u Americi. Znaš koliko sad košta psihoterapeut? Pa dobro, nisu to te pare. Ne, ozbiljno, u Americi možda, to bi već moglo nešto da ovde ne. Znači ja volim pare, aktivna sam, brzo ja sam, hoću. Ja sam toliko sad uživao ova dva sata. Ne mogu da se setim, čekaj polako, ne mogu da se setim kada sam ovoliko uživao u jednom podcastu. Želim da vam, hvala vam stvarno, Olivera, hvala Mimi i hvala koleginice. Želim da vam poklonim moj posljednji roman koji se zove O Vuku i čoveku. Toga nema više puno. A vi koje zanima šta pišem, za dva, tri mjeseca izlazi... Odmah zanimljiv naslov O Vuku i čoveku. Da, izlazi nova moja knjiga koja će se zvati Priča od peska. To je 18 kratkih priča koje sam pisao proteklih par godina. A knjiga će biti fenomenalno ilustrovana od mog dragog prijatelja, akademskog slikara Bojana Kiridžića, koga možete da posjetite na Petrovanskoj tvrđavi. Čovjek ima atelje, divan je čovjek i divan je umetnik. I odlučili smo da za svaku od tih 18 kratkih priča on napravi jednu ilustraciju. Tako da ćemo, kad budemo pravili promocije tih knjiga, to će biti mešavina promocije knjige, a boga mi i izložba tih njegovih radova, originalnih, koji će biti u knjizi. Hvala vam stvarno, oboma bile ste divne, zaista. Neću više ništa da kažem, toliko sam vas nahvalio. Ne samo nahvalio, nego toliko sam vam se divio u ovoj emisiji. A propovuka čoveka. Stvarno ste zakon. Ne mora čovjek da bude, pa jeste, da. Ne mora čovjek da bude čovjek vuk, ili tako, ali vi kao da ste negde rekli, Olivera, da žena ženi jeste vuk, da ne mogu žena da bude prijateljica. Pa, sve je glupo da generalizujemo. Znači, sve ima izuzetce. Moj najbolji prijatelj je žena. Znači, od svih tih muškarčina silnih, a ima ih i nekih baš velikih prijatelja imam, moj najveći prijatelj je žena. Znači, to odmah pobija tu teoriju koju ja govorim, ali kad generalizujem, ponovo na račun tog svog nekog velikog iskustva. Jer kada živiš u velikim ženskim kolektivima i kad si upućen puno na žene, meni se to nikad nije dešavalo, a jeste u zatvoru, tu sam iskusila nešto što sam kasnije prenela i na spoljnu civilizaciju i potvrdila da je tako. Žena ženi je vuk, nije drug, nažalost je tako, nismo solidarne, jedna prema drugoj, a solidarne prema muškarcima izuzetno. Žena će dati podršku muškom zatvoreniku i robijati čak za njega, a ženskom
užas jedan, jako loše iskustvo, zavidne smo i to na tom ženskom nivou. Znači, neverovatno šta je sa nama ženama, nemam pojma. Dozovite se, budite ko Olivera, budite brat, da ne biste zavidile ženama. Marš feminizam kad ovako i ko ja su šire dobru energiju. Ja sam zaista bila kao volela sam, znači, želela sam dobro svim tim ženama, nisam im, ali jednostavno nisi mogao da nađeš izuzetak nekih par njih. Da. Drugačije ali se žene povezuju. Jel ti imaš to isto iskustvo da je žena ženivu? Pa čudno iskustvo, ovaj, generalno sa međuljudskim odnosima, ali na primjer imam rođenu sestru samo godinu dana mlađu i onda je to neko, to je prijateljstvo koje mi imamo, ne može se porediti ni sa čim. Ja sam uvijek mislila da ja ne mogu sad baš imam neku drugaricu zato što je uvijek poredim. Imam jako visoke kriterijume za prijatelje. Mislim, lojalnost i podrška koju ja imam od svoje rođene sestre i koliko smo mi posvećene jedno drugoj ceo život. Ono, nekako je previše kvalitetno prijateljstvo, eto, da tako kažem, a mislim i generalno nikad nisam ni imala veliku potrebu da imam puno ljudi oko sebe. To je to. Ali meni se čini da ja isto bih predala, da sam lojalna ja, na primjer, ako se zaljubim nego bilo kome drugo. Mislim da sam ja tako isto. Pa svi to. Hvala. Kako kažu, dolazi takav svet u kojem će biti sumnju svako ko je lep i talentovan. U mene nek niko onda ne sumnja. Nisam ni talentovan. Ne sumnjajte u mene. Dobra fora. Da, ima ta neka pesma, sad ne znam kako dalje, ko je sa karakterom, jer lepota će biti uvreda, talent će biti provokacija, a karakter će biti atentat. Jer kaže, dolaze ružni. Tu sam se sad ugasila. Jer dolaze ružni, dolaze nesposobni, dolaze beskarakterni, posuće vitriol mi da ne odjavu recitaciju. Da odjavim recitaciju. Sve ćemo mi njih mačemo ovakve ko ja i Mimi, odoše oni, posuće vitriol. Izmačujemo, nema ništa. To. Posuće vitriolom lepotu, premazeće katranom i ne znam čim, talenat, a srce će, a prerezeće to opet one koji panike, imaju, one koji imaju karakter, ali da, ne mora tako. Bože, sad i da pada kiša, a ja i mi širimo sunce. Namila se ovo, sad će i grom da nas udari posle ovoga. Nemoj, daj veselo da završimo. Evo, priroda će uvek da pobedi. Koliko god čovek bio zao i smislio razna zla ovog sveta i jeste, i ide protiv samog sebe. Priroda je jača od čoveka ili priroda stvorila čoveka, a ne čovek prirodu. Da. Ali treba da je kontriramo, ali će ona pobediti, ali sve jedno treba da je kontriramo. Svakako, pa smisao života je. Smisao života je neku kontru i da, neki da, put. Da. Cilj je put. Prelepo. Dođite na sajam knjiga, subscribeujte se, zapratite ove Instagram profile, a ja vas grlim. Gosti, hvala. Hvala. Dođite hvala. Na sajam knjiga, kupovat ćete moju knjigu silom. Ako nećete, Milo. Ako nećete, Milo. Moram se ja na silu pesmaći. Eto ga.